Morali bi da počnemo, a vi pomozite poslanicima ako treba nešto. Otvaram petu sednicu. Prvo, dobar dan svima. Poštovani poslanici, poštovani gosti, otvaram petu sednicu Odbora za kulturu i informisanje. Konstatujem da sednici prisustvuje 16 narodnih poslanika i da su time ispunjeni uslovi za rad i punovažno odlučivanje. Prvo što moramo da uradimo, to je utvrđivanje dnevnog reda. Nije po poslovniku bilo dopune dnevnog reda, znači stavljam na glasanje predloženi dnevni red i molim vas da se izjasnite. Imamo dve tačke, obe se odnose na razgovor sa predloženim kandidatima za člana Saveta regulatornog tela za elektronske medije. Pretpostavljam da su svi pozvani pristupili sednici. Ja još nisam glasala, samo moment. Opa. Ne, ovo je greška, ja sam glasala za. Hoćete ispraviti. Znači, glasala sam za dnevni red. Tako. O, ispravljam. Zaključite, da. Za 14, protiv niko, uzdržan 1, glasalo 15 poslanika. Zaključujem glasanje, konstatujem da utvrđen dnevni red pete sednice Odbora za kulturu i informisanje. Predlažem da pre prelaska na rad po tačkama dnevnog reda glasamo za zapisnik, odnosno usvojimo zapisnik sa 4. sednice Odbora. Stavljam na glasanje zapisnik. Zaključujem glasanje, za je glasalo 15, protiv niko, uzdržan niko. Zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor hvala usvojio zapisnik. Obaveštavam članove odbora da sam pozvala sednici odbora prisustvuju Siniša Isakov, Đorđe Vozarević, Biljana Ratković-Njegovan i Goran Peković, kandidati za članove Saveta regulatora. Prelazim na rad po tačkama dnevnog reda. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, to je razgovor sa predloženim kandidatima za člana Saveta regulatornog tela za elektronske medije koje je predložio nadležni odbor Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Nadležni odbor Skupštine Vojvodine predložio sledeće dva kandidata, to su Siniša Isakov i Đorđe Vozarević. Lista kandidata u skladu sa članom 10 stav 5 zakona o elektronskim medijima je objavljena na našem web sajtu. Potrebno je da odbor u skladu sa članom 11 stav 8 zakona o elektronskim medijima obavi javni razgovor sa kandidatima za člana Saveta regulatora. Biografije su dostavljene članovima i zamenicima članova odbora elektronskim putem, te molim kandidate, ako to žele, jer biografija je predata, ali ako želite nešto još da kažete, da se predstavite članovima odbora. Izvolite, ko želi prvi? Siniša Isakov, je tako? Sad, dobro, nisam pogrešio. Znači, pitanja će se postavljati vezani za vaše profesionalno iskustvo i rad u struci. Poslanici koji žele da postave pitanje. Izvolite, gospodin Siniša Isaković. Prijavite se, samo morate. Dobro, može. Velika mi je čast ovde prisustvovati i dati neke odgovore ako imate na neka pitanja. Ja sam po obrazovanju inženjer i od 1980. godine sam u medijima, od početka, prvih 20 i nešto godina sam se bavio isključivo tehnikom i tehnologijom televizije. Posle toga, to je bio dovoljan izazov u to vreme, posle toga kako je savremena tehnologija tražila više, ja sam se, moja sfera interesovanja su nekoliko promenula i otklizila ka legislativi, ka regulativi, ka medijskom tržištu i uopšte ka ovim aktualnim stvarima za koje je potrebno da bi savremeni mediji, odnosno savremena medijska tehnologija mogla biti primenjena i dobijemo svi mi, građani, odgovarajuću medijsku uslugu. Trenutno, najduže sam radio u Radio televiziji Vojvodine, tu sam bio od 2011. do 2013. i generalni direktor, trenutno sam rukovodilac službe za međunarodne
odnose. Pored toga, od 2003. godine predajem na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, na katedri za AV medije. Tu sam vanredni profesor od 2012. godine. Smatram da je to isto značajno za našu medijsku zajednicu, za medijsku tržištu, školovati ljude koji treba da rade u ovim savremenim medijima. Eto, ja bih toliko za početak. Mislim da ste dobili u mojom materijalu koji sam podneo dovoljno informacija šta sam radio, čime sam se bavio, tako da spreman sam da odgovaram na sva pitanja. Zahvaljujem. Kandidat Đorđe Vozarević, ako želi, izvolite. Poštovana predsednice, meni sam, ko je njegov mikrofon? Ovo? Ovo. Poštovana predsednice, uvaženi članovi odbora, ja sam Đorđe Vozarević, iz Novog Sada sam, po obrazovanju sam sociolog, filozof, kasnije sam magistrirao na medijima. Moja veza sa medijima traje još od studentskih dana, a inače radim zadnjih 15-16 godina na Novosadskoj televiziji. Prošao sam gotovo sve poslove koje je moguće raditi na televiziji, znači od urednika produkcije, urednika, glavnog urednika, tako je to je najkraće što mogu da kažem. Mislim da ono što je bitno što se tiče samih medija i daljeg nekog mog posla i angažovanja, magistrirao sam baš sa temom na istraživanju na televizijskoj gledanosti. To je ono, mislim, što je važno da kažem za ovu svoju neku najosnovniju biografiju. Zahvaljam. Otvaram raspravu povodom prve tačke dnevnog reda. Molim poslanike da se prijave i da počnu ispitivanje kandidata. Postavljanje pitanja. Ovo, crven. Tu treba da izađu imena. Da. Da li neko želi da postavi pitanje kandidatima koji su nam se predstavili sada ili ne? Mogu da zaključim da ne, ali nema nikoga ovde. Stevanović, doktor Ana, izvolite. Dobar dan, poštovana predsednice, uvaženi članovi odbora i uvaženi kandidati. Imala bih nekoliko pitanja za naše kandidate. Prvo bih postavila samo gospodinu Isakovu, pošto nije jasno koje je vaše trenutno zvanje. Znači, piše samo da ste položili sve ispite na postdiplomskim studijama, ali da li ste odbranili i završni rad na istim studijama. Tako da taj deo je nejasan meni, a verovatno i ostalim kandidatima, pa samo ako možete to da pojasnite dodatno. Znači, ja sam čula šta trenutno obavljate, ali ponovite i odgovorite na ovo pitanje što se tiče stručne spreme. To nisam razumela. Samo isključite. Ne znam da se čuje. Evo ja ću vas uključiti. Nisam, nemam titulu akademskog magistra ili to. Ono što mogu da ponovim, ono čime se sada bavim i gde se nalazim. Predajem na Akademiji umetnosti na katedri za AV medije nekoliko predmeta iz oblasti tehnologije audiovizualnih medija. Ako je to bilo pitanje. Ne. Jer to? Ja ću sad i gospodinu Vozareviću. Da, morate se još jednom prijaviti, samo polako. Još jednom se prijavite da vam dam ovaj mikrofon. Morate
daću Mićić i Nataši, pa ću... Ne, evo ga ovako. Jer sad može, može. Gospodina Vozarević, ja volala bih samo da razjasnim jednu stvar koja se pojavlja u medijima, u pitanju su neke špekulacije koje bih volala da prosto sada isteramo, jel te, na čistac. Pominje se u medijima i od nekih medijskih stručnjaka da ste vi u izvesnim prijateljskim, bliskim odnosima sa gospodinom Karadžićem. Pa da li je to istina ili ne? Naravno da jeste istina, gospodin Karadžić je moj prijatelj, 33 godine, držao se stup. Može još jedno pitanje? Može. Zanima me na koji način vi smatrate da možete da doprinesete radu REM-a i šta smatrate da bi REM potencijalno vašim dolaskom dobio? I kako ćete vidjeti da li ste svi u medijima? Da li po vaše mišljenje postoji cenzura u medijima ili ne postoji? Hvala vam. Da. Pa ja vidim sliku medija u državi i funkciju REM-a tu, koja REM treba da radi u skladu sa postojećim zakonima i u okviru zakona. Preko zakona se ne može ići, a sve ono što zakon dozvoljava, naravno, to je jedan okvir u kojem REM može da radi. Takođe, ukoliko bih ja tu bio, naravno, podrazumeo se da bih radio po tim istim važećim zakonima, znači zakon o elektronskim medijima i svi ostali zakoni koji su tu bitni i važni za rad i za medijsku scenu u Srbiji. A što se tiče medijske cenzure, da li smatrate da u Srbiji danas ima cenzure ili su mediji slobodni? Pa ja mislim da su mediji u Srbiji slobodni, tako da ako nisu slobodni, onda REM treba da reaguje. Nataša Mićić, samo moment. Znači, prvo isključim, pa onda uključimo. Nataša Mićić, izvolite. Dobar dan, ja bih htela samo da podsjetim da se na ovom odboru već spomenulo pitanje funkcije i rada REM-a i da su takvi aktuelni, problemi su takvi da su tako reći aktuelni i da možemo bukvalno skoro svaki dan ili svake nedelje da postavimo neka pitanja u vezi sa radom naših medija. Ja bih iskoristila ovu priliku i pitala bih kandidate i gospodina Isakova i gospodina Lazarevića kakav je njihov stav po pitanju pojave da preduzeće MTS, Antena TV, koje je zapravo preduzeće čiji su osnivači Državna emisiona tehnika i Telekom, emituje 26 kanala na uštrb rada 4 medijske kuće koje imaju dozvolu, imaju nacionalne frekvencije. Uzmimo u obzir da je nacionalna frekvencija javno dobro i da se na ovaj način nanosi ne samo šteta ostalim medijima, stvara se monopol, nego se dovodi u pitanje i pravna država. Naročito interesantno da je direktor tog novoosnovanog preduzeća bivši član i predsednik, tad se zvalo RRA, danas je to REM. Zato me zanima stav kandidata po tom pitanju, ako možete da se izjasnite. Hvala vam. Ko želi? Ćete vi? Ko se prvi prijavi? Jer ovo? To je Savić. Da, gost. Da, gost. Piše gost 2, kome se uključi mikrofon. Da, znači vi ste gost 2. Pa ja sam sinoć, kao i većina građana Srbije, na televiziji N1 video taj prilog o televiziji MTS Antena TV. Čuo sam šta je u prilogu rečeno, takođe video sam. Ono što ja mogu reći, ja verujem da televizija Antena, ako već počela da emituje, ona mora imati sve potrebne dozvole. Ja
nigde nisam mogao videti da li oni su već dobili dozvolu, nisu dobili računam, MTS je ozbiljna firma takođe i ova druga koja je osnivač, tako da ja nigde nisam video dozvole, ali verujem da ih oni imaju, jer kako bi počeli da rade. Dobro, vi želite da gost jedan. Samo. Poslednji dole. Piše gost dva opet. Da, dobro, verovatno su. Aha, i oboje su gost dva, da ne bi favorizovali nikog, dobro. Tako, do izbora. Pitanje pre svega, jer a pitanje je vrlo aktualno, upravo govori onome u kakvom se stanju naši mediji nalazi, sa kakvim problemima se susreću svakodnevno. Ulazak u zemaljski multipleks, o čemu se ovde radi, znači sa jednim velikim brojem kanala, jednog novog i očigledno moćnog provajdera medijskih usluga, odnosno nekoga ko distribuira medijske usluge, to je jedna ozbiljna, jedan ozbiljan uticaj na tržište i to je upravo ono o čemu je bi trebalo pre svega da se bavi regulator. I regulator bi, da podsjetim sve, pre svega trebalo da se bavi nekim fair odnosom na medijskom tržištu, s jedne strane i s druge strane da štiti građane, odnosno štiti korisnike medijskih usluga. To su te dve osnovne funkcije koje bi regulator, u ovom slučaju regulator elektronskih medija, trebao da se bavi. Čak i kad to ne piše eksplicitno u nekom od zakona ili u nekom opštem aktu samog regulatora. Mislim da je ovo prvo ugroženo najviše ovde, zato što ovi, i to vidimo iz ove reakcije ovih medija koji su, samo se jedan sa nacionalnim pokrivanjem nije javio, taj već inače distribuira ogroman broj, odnosno čitav buket kanala, da tako kažemo, koji je čak, ne može se reći ni da je samo nacionalni, nego je neki nadnacionalni, pošto pokriva i dobar deo zemalja u okruženju, gde nema jezičke barijere i gde nema kulturoloških velikih razlika, tako da je vidljiv mnogo šire. Verovatno zato nije ni zainteresovan za srpsko tržište. Srpsko tržište medijsko je prilično jadno, ali zato ovaj deo koji distribuira medijski sadržaj je prilično jak. Ja bih samo podsetio uvažene poslanike da je samo pre nekoliko dana se pojavio izveštaj drugog regulatornog tela za elektronske komunikacije, koje se bavi i analizama medijskog tržišta, a i regulisanjem, odnosno komunikacijonog tržišta, a i regulisanjem tog istog tržišta. Tu su internet, mobilne i tako dalje. Ali jedan od najprofitabilnijih delova je upravo distribucija medijskog sadržaja. Tu su velika ulaganja, znači ti koji se bave distribucijom medijskih sadržaja, to su kablovski operateri, IPT operateri, satelitski provajderi, oni su spremni da veliki deo svog profita ulažu i dalje, oni očekuju da će se taj sektor i dalje razvijeti. Ono što je jadno i što je slabo, to su sami mediji, odnosno oni koji treba da proizvedu medijski sadržaj. I mislim da se ovde, ovo je jako dobar primer, da vidimo da oni koji treba da proizvedu medijski sadržaj, mi ne vidimo te. Znači u tom novom buketu koji će se pojaviti, mi tu ne vidimo novi medijski sadržaj. I to je ono upravo što je izostalo po ko zna koji put, bi ja rekao, kod nas u Srbiji, a to je da nemamo debatu, nemamo neki forum, neko telo, neki okrugli sto na kojem bi se i medijski, znači medijske firme, medijske kuće koje prave sadržaj, kakav takav, ali možemo biti nezadovoljni manje ili više, ali teško da možemo biti zadovoljni, ali manje više možemo biti, to je to što imamo, da se oni izjasne i da se izjasne građani. Vi ste ovde predstavnici građana, ja razumem potpuno vaše interesovanje za ovu temu, kao i za temu rada ovog odbora u sledećem periodu, jel? I s jedne strane mi je jako drago da je upravo popuna članova Saveta REM-a se našla na jednoj od prvih tačaka vašeg rada uopšte kao u novom sazivu, jer samo da podsjetim pre nešto oko 3/4 godine, već jedan put smo sedeli ovde i bilo je pokušaj da se popuni sastav Saveta REM-a, pa toga nije bilo na kraju ništa. Tako da, drago mi je da je nova predsednica ovog odbora vratila tu temu odmah na samom početku. To je onaj jedan deo da bi regulator bio sposoban da funkcioniše i da obavlja svoju funkciju. Da direktno odgovorim na ovo pitanje, mislim da je ovo veliki uticaj na tržište, s jedne strane. To je ono što odluke regulatora čak i kad nisu direktno doneti, kad nisu zapisane, u stvari ima velike utice na tržište. To je jedan od ovih primjera. Hvala. REM je ostao sa strane u ovom celom procesu. A s druge strane, nije ni pokrenuo neku inicijativu, ja koliko sam ja uspeo da pratim medije, nije čak ni odgovorio na ovo što su mediji, kako su mediji na ovo reagovali. Tako da imamo, ja bih rekao, početak jednog opet lošeg ciklusa. Neće građani dobiti novi medijski sadržaj,
nećemo imati bolje tržište, nećemo imati fair igru na tržištu, nego će se pojaviti dva moćna komunikaciona operatora koje su se sada ujedinili i napravili zajednički buket kanala i distribuiraju ono što već građani koji imaju pristup kablovskim IPTV sistemima i satelitskim već uveliko imaju. Da. A za ovu uslugu će se morati dodatno platiti. To je, moram da vas zamolim da budete vrlo koncizni, vrlo kratki, jer i poslanici imaju određeni limit koliko da pitaju, a usmerit ću vas zaista da morate pitati o profesionalnim iskustvima i radu u struci. Znači, stalno imamo problem razumevanja procedure ovde, a ovde i zakonske procedure. Znači, ovo su kandidati za članove, slušamo privatna mišljenja o pojedinim pitanjima, ali bez obzira na osmeh ili na kasnije kritičke članke u novinama koji se spremaju posle svake sednice Odbora za kulturu, ja ću vrlo insistirati na proceduri i na zakonima, jer trećega ni nema, ili se pridržamo ili ne pridržamo procedure. Znači, razmišljajte i postavljajte pitanja o iskustvu i radu u struci kandidata koje mi imamo. Privatna mišljenja su dobrodošla, ali i relevantna u našoj proceduri potpuno. I još jednu rečenicu pa da zaključimo. Ja se izvinjavam. Da, ne, ja to poslanicima, zato što otvaraju teme koje su atraktivne, a i relevantne za našu proceduru. Izvolite. Pošto vrlo malo znamo o životima i o radu naših kandidata, a o privatnim mišljenjima ćemo uvek dobiti. Svako od nas ima nešto o čemu razmišlja trenutno i kako razmišlja. Izvolite, izvinjavam se što sam prekinula. I mene ste isto opomenuli, mislim da je na mesto. Radi se o tome da na ovaj način će se multipleksi popuniti. I ti multipleksi će sad dobiti dovoljan broj kanala. Možda je trebalo povesti još jednu javnu raspravu i vidjeti da li bi u tim kanalima neko od postojećih medijskih kuća, ovih velikih pre svega nacionalnih, pre svega javnog servisa, da li bi pokrenuo recimo high definition emitovanje koje postoji već u ovim ostalim sistemima. Znači, ako sada potrošimo taj deo resursa, a to je deo multipleks, odnosno frekvencija, onda nećemo moći u dogledno vreme pokrenuti high definition servis. Zahvaljujem se. Hvala vam. Nadam se neko od vas da će uskoro biti izabran i da ćete rešiti sve te problema, a i da ostavimo REM-u da vremena postojećem u ovom sastavu da daju odgovore i svi smo mi upoznati sa ovom temom od jučerašnjeg dana, možda malo i prerano da očekamo da neko odmah brza rešenja, nekada nisu baš najbolje rešenje. Kako kaže naš narod, vi ste doktor za te poslovice, da, brzo to je kosa, da. Videla sam ovde poslanik Savić Nikola je sada na redu. Izvolite, Savić Nikola, poslanik. Pa evo ovako, ovde sam čuo jednu činjenicu koja, moram da priznam, meni je bila nepoznata od koleginice Ane, a odnosi se na gospodina Vozarevića. Bilo je postavljeno pitanje da li ste vi prijatelj gospodina Karadžića. I naravno, ja tražim jedno dodatno objašnjenje, ali samo sačekajte da završim svoje izlaganje. Da li u pitanju glumac Mima Karadžić, da li u pitanju Tole Karadžić, predsednik Fudbalskog saveza, ili u pitanju Radovan Karadžić. I upravo ta činjenica možda me može opredeliti da dam podršku ili uskratim podršku gospodinu Vozareviću. Inače, po defoltu, ja uskraćujem podršku principijalno, zato što sećate se na prošlom sastanku sam govorio da moramo im voditi računa o teritorijalnoj pripadnosti. Mi smo imali ovde jednog kandidata iz Niša, ja sam govorio o njemu i moj kolega Stošić je takođe govorio o njemu. I naravno, ovo nije pitanje za kandidate, znamo da su drugi odlučivali o tome, ali naravno, moralo se voditi svakako računa i o tome. Ako u pitanju, recimo, da se vratim, ako u pitanju Mima Karadžić glumac, svakako neće dobiti moju podršku gospodin Vozarević, to je čovjek koji promoviše pristupanje druge države NATO paktu. Ako u pitanju čovjek koji je stvorio Republiku Srpsku, srpski patriot, istinski borac... Nije niko od tih koje ste naveli. Znači, nije ni osoba A, ni osoba B, ni osoba C, tako da vam uskratim vašu diskusiju. U pitanju je Goran Karadžić.
Nije ni Vuk Karadžić, nažalost, u pitanju je gospodin Goran Karadžić, koji je studirao sa mnogim Novosađanima na pravnom fakultetu, studirao i sa mnom, ja ga znam, eto, ne znam, neki 35, ajde da ne otkrijem godine. 35 godina ga ja jako dobro poznajem. Eto, da li smo prijatelji, nismo, ali ga znam jako dobro. Nije, znači, ni glumac, ni ništa od ovoga što ste rekli. Tako da neću ni dati šansu kandidatu da odgovori na pitanje. Promašili ste ličnosti. Nisam ja promašio, ja sam vrlo logično pitanje postavio. Nije, Goran Karadžić. Vrlo logično pitanje, evo, svi će se složiti. Znači, nije ni Radova, nije ni Mima, nije ni Tole Karadžić, nego Goran Karadžić. Sad ja treba da razmišljam o nekom anonimusu Goranu Karadžiću, ako se već postavlja pitanje. Ja sam zaista bio, ponadao sam se da u pitanju srpskih patriota i Zahvaljujem. Ne, nema potrebe kandidata da odgovara, pošto nije ni jedna od tih ličnosti. Ako hoćete ga pitate da li poznaje Gorana Karadžića i stepen patriotizma Gorana Karadžića, pitaće. E, dobro, zahvaljujem, olakšali ste mi vođenje sednice, da vidimo. Ne, Čabraja Aleksandra. Smo se dotakli našeg grada, ja bih pre svega da kažem, jer sam bila u situaciji da stavljam često primetbe da je sednica zakazana u kraćem roku nego što je to propisuje poslovnik, da prvo izrazim zadovoljstvo što je ova sednica sazvana, da tako kažem, blagovremeno, dakle tri dana ranije. Drugo, pošto govorimo ovde dosta i o propisima, o radu u skladu sa propisima, sa zakonom, ja bih želela da podsetim na činjenicu i da pitam, dakle, kandidate šta oni misle o tome, da REM još uvek nema svoj statut, već da ima statut RRA. Znači, mislim da to može da predstavlja takođe problem, ili da li oni to vide kao problem i šta misle o tome. A još nešto veoma bitno što bih žela da pitam, dakle, mi ovde uglavnom govorimo sada o nekih, hajde mogu tako da kažem, protokolarnim ili formalnim ili političkim pitanjima, ali ono što mene zanima i što bih žela da čujem šta kandidati o tome misle, jeste sam televizijski program. Naime, ja želim da se osvrnem na to da mnogi građani misle, ja sama uveliko delim to mišljenje, da nam je program veoma, da se tako izrazim, siromašan i materijalno i duhovno u mnogim segmentima. Neću sada posebno da elaboriram i da naglašavam tu činjenicu, ja mislim da svi znaju o čemu, na šta mislim. I ako možemo da čujemo ponešto i o tome što će se zaista odnositi na sam njihov rad. Dakle, šta misle o tome, da li misle da to može da se popravi i kako? Hvala. Dobro. I koliko puta imamo poslanike kada istroše svoje, koliko puta još da će na tom što. Samo se oko pravila i konsultujem nešto. Dobro. Gost dva. Gost dva, da. Samo kratko, znači do dve minute i pitanja. Odgovor na prvo pitanje oko statuta, naravno da treba odmah poraditi na tome zašto to nije urađeno, to je više pitanje za ove trenutne članove REM-a. Znači, treba odmah poraditi na tome da se statut donese, pošto REM je bilo u svoje vreme s ponovnom zakonom, to je bio RRA, sada je REM, znači treba da se poradi na novom statutu. A odgovor na drugo pitanje, da, većina građana Srbije ima pravo na svoje, svi građani Srbije imaju pravo na svoje mišljenje i na svoje viđenje, ali programi su takvi kakvi jesu, svi programi imaju svoje gledaoce, a isto tako ja ću podsjetiti na to, na primjer, da drugi kanal RTS-a obiluje sa programama iz kulture, treći kanal RTS-a koji emituje visoku kulturu, muziku, klasično, dok drugi program, znači, emituje obrazovne emisije, emituje emisije iz kulture, emituje emisije religijskog sadržaja, znači, to je ono što su i bile, recimo, primetbe bivšeg REM-a,
na manjkavost, recimo, programa RTS-a, sad govorim samo o RTS-u, znači takvih programa ipak ima. A druge televizije, to su komercijalne televizije, znači televizija Pink ili televizija Prva, oni emituju svoje programe u skladu sa programima svojih šema. E sad, naravno, da REM može da utiče na to da ti programi budu što kvalitetniji. Izvolite vi. Prijavite, molim samo da kogod želi da odgovara, da se prijavi. Prethodno. Kratko samo, molim se. Statut, naravno, treba budu saglasan sa zakonom 2014. Znači, više od dve godine. Trebalo je davno da bude usaglašen. Mnogi stvari nisu usaglašene sa zakonom i mnoge podzakonske akte još uvijek ne postoje i ja bih rekao da zakon nije idealan, ali to nije razlog da se ne poštuje. I trebalo bi raditi na tome da se i zakonski tekst iščisti, pa ja se nadam da ćete vi kao poslanici Narodne skupštine dobiti priliku uskoro da neke izmene i dopune koje bi pokazale posle dve godine da neke stvari mogu bolje da se urade. Ali sigurno da REM treba da ima osnovni akt usklađen sa zakonom. Drugo pitanje je kakvi su nam programi. To je večito pitanje, nikad dovoljno zadovoljnih. Ja bih samo podsjetio da su mediji pod velikim finansijskim. A koji tačno, nisam razumela na koje vi programe mislite, pošto toliko ima programa. Ja sam postavila pitanje, mislim da je uopšteno, program loša, mogu i za drugo priliku me elaboriram malo konkretnije, znači što mislim, to ću sigurno učiniti. Da, jer neko gleda Kim Kardashian spočita dana, neko gleda treći kanal RTS-a, posvećen kulturi. Dobro, gledamo što može, znači nije ponuda baš sjajna, po mom mišljenju, ali da čujem. Ono što bi trebalo da je predmet našeg interesovanja, pre svega kao građana ove zemlje, pa i vas kao poslanika, pre svega regulatora, to je sadržaj domaći. Domaći sadržaj je prilično loš. Profesionalno je loš, tehnološki, tehnički je loš. Na sve načine, to vidimo po tome, neka me Đorđe ispravi, ali više od 50% naših građana, naše publike, sklizne na strane kanale. I to je ono gde mi svi zajedno kao zajednica gubimo. Ono gde regulator može da pomogne, to je pre svega da poštuje one dozvole koje je izdao, odnosno tekst dozvolama koje je izdao domaćim medijima da mogu da emituje, to je ono što se zove popularno šema. Znači, da li se naši, pre svega ovi sa nacionalnim pokrivenim, drže šeme koje su predložili kad su tražili dozvol? I to je odgovor na jedno pitanje koje će se verovatno postaviti pre ili kasnije, a to su ovi reality. Znači, tim dozvolama ne imate reality, a to je bilo pre 7-8 godina kad su dozvole tražene. Reality nije tražena dozvola da se emituje reality, a nije traženo ni, mislim, nije predviđeno, a nije ni predviđeno takva, ne može reći ni minutaža, nego takvi sati. Još jedna stvar da je neka vrsta propusta napravljena, to je upravo ovaj spomenuti RTS 3. Zakon predviđa najmanje dva kanala javnog servisa, i jednog i drugog. Na neki način, bez opet javne rasprave i bez opet preciziranja nekog uopšte šta je sadržaj tog trećeg kanala, se pojavio RTS 3 u multipleksu. To je dobro, ali nije dobro što ne znamo na osnovu kojih parametara je ta odluka doneta. Izvinjavam se i zahvaljujem. Kratko samo, jer ovde svi odgovorite. Samo na neka vaša lična zapažanja, malo smo izašli iz procedure, ali ja bih vas usmerila na odgovore šta bi vi uradili da ste već izabrani za člana povodom pitanja, pa sad ovog i onog. Znači, neka lična zapažanja kao gledalca, to članove odbora mnogo ne interesuje, nego šta bi vi uradili ako budete izabrani za člana da se poboljša u okviru, naravno, zakonskih nadležnosti uopšte REM-a, kako može, šta mu je dozvoljeno da utiče na, ne znam, sadržaj pojedinih kanala ili svih koje možemo da gledamo, pošto nije bilo definisano u pitanju. To bi vas molila, znači, razmislite dobro, hoćete samo da ne kockate poruke, nego da me saslušate, dajem vam uputstva, a posle ćemo biti u mogućnosti kad završimo s vašim ispitivanjem i da se bavimo dopisivanjem s kim god, da samo odgovarate šta bi vi učinili povodom sad pitanja, jer vrlo vas široko pitaju pojedini poslanici.
jer vi ste kandidati za određenu i vrlo važnu funkciju i njih interesuje šta ćete vi profesionalno učiniti ako budete bili izabrani da nešto bude bolje ili gore, šta god već. Krlić Mirko, izvolite. Hvala, predsedavajuća. Svakako, pa polako, pa svi su jednaki ovde, Đorđe. U prošlom vremenu i u prošlom sazivu takozvanog RRA nekada je postala obaveza, kao što su delegirani ovde članovi saveta iz Vojvodine, bila je obaveza da jedan član obavezno bude sa Kosova i Metohije. To je jedno vreme tako egzistiralo, a onda se zakon promenio, ali je, i pored toga što više nema obaveze da jedan član bude sa Kosova i Metohije, na odboru je rečeno da je zadatak RRA, to je zadatak naslednika RRA da se i dalje tom problematikom bavi. Moje pitanje jeste, koliko poznajete problematiku informisanja pre svega srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, koliko poznajete i šta znate o stanju medija elektronskih na Kosovo i Metohiji, koliko ste upoznati sa činjenicom da su međunarodni ugovori RTK 2 kanal dali da ga uređuje naravno srpska zajednica, a on se pretvorio u kosovski kanal na loše prevedenom srpskom jeziku. Da li su ti problemi vama bliski, iako nisu, imate li nameru da se oko njih informišete i da se time bavite? Hvala, Isakov, izvolite. Prijavite se. Još jedna. To je naravno ozbiljno pitanje, traži odgovor pre svega državno, stvarno što je sve jasno. Što se tiče medija na Kosovu, odgovor. Ova činjenica u čega se RTK pretvorio, to je deo jednog dogovora koji je, kao i mnogi drugi dogovori, iskočio iz onoga što je bila neka namera. Ja bih to tako rekao. Naravno da regulator ima obavezu prema građanima, kao i prema samim medijima, u okviru onoga što je moguće postići. Hvala. Đorđe Vozareć. Isključen, pa vi, mora stalno da se prijavlja, nažalost, malo komplikovana procedura. Izvolite. Moj odgovor na ovo pitanje znači da regulator ima zakonsku obavezu da obezbedi informisanje svim svojim građanima, bilo na teritoriji Srbije, bilo u Evropi, bilo na Kosovu. Znači, regulator ima čak i zakonsku tu obavezu. Naravno da ukoliko postoje problemi, oni moraju da se rešavaju što hitnije, pošto tako je vreme da ne može da se čeka. Hvala. Reč ima Đorđe Vukadinović. Piše DSS. Što Đorđe piše DSS? Poslanička grupa. Aha, dobro. Đorđe Vukadinović. Dolite. Dakle, pozdravam kandidate. Što se meni tiče, njihove biografije formalno zadovoljavaju sve to. I u tom smislu oni ispunjavaju uslove, ali moram da prosjedujem ili negodujem, ali to je stara već praksa i gotovo manir predsedavajuće, odnosno naše predsednice, da sada ranije obično samo nas kao članove odbora upozorava kako treba da pitamo i što da pitamo, sad idem da deli savete i kandidatima kako treba da odgovaraju, tako da bar u tom pogledu smo sada ravnopravni, tako da stvarno mislim da ste neostvarena učiteljica, da mi je to želja. Poslanici mogu da pitaju, članove odbora mogu da pitaju i mislim da su sva pitanja bila relevantna, kao što su i odgovori kandidata bili, slika i daju nam mogućnost da vidimo, da se upoznamo sa tim kako oni gledaju na stvari. Meni se dopada, ne mora znači da drugima se to mora dopasti, što je gospodin Mozarović pošteno, ja sam rekao da je prijatelj gospodina Karadžića, dakle ne Radovana, nego Gorana Karadžića, to je sasvim u redu.
i meni se lično kaže dopada kao gest, manje mi se dopada, ali to je moj problem, što on kaže da smatra su mediji u Srbiji slobodni, ja mislim da mediji u Srbiji nisu slobodni, ali on je kandidat za člana REM-a, nisam ja, ali prosto mogu da izrazim svoje neslaganje sa tim stavom. Ja bih samo zamolio, pošto to gospodin Isakov se nije... Nasmejali ste. Drago mi je da sam i tome poslušio. Dakle, gospodin Isakov treba da takođe odgovori na to pitanje, ja bih volio da i on odgovori na pitanje na pitanje o slobodi medija, njegovom mišljenju o slobodi medija u Srbiji. Vrlo je važno što gledamo je biografije, iako je obrazovanje gospodina Bozarevića bliže meni i mojoj vokaciji, mojim interesovanjima, mislim da je jako važno da u REM-u imamo jednu inženjersku pamet i neko ono što su kvalifikacije gospodina Isakova, jer sad vidimo da ta tematika kojom se bavi REM, odnosno pogotovo u ovim uslovima, i u 21. veku sve više traži tu vrstu i tu vrstu Svođe Gojković, i utisak i pitanje, dakle i tu vrstu obrazovanja, tako da vidim... Da, ali smo mišljenja. Posto ćete napisati u članku da niko ništa ne pita. Neću napisati u članku, ja branim Skupštinu i svojim člancima, volio bi se onda i drugi poslanici i rukovodstvo Skupštine da je tako zastupa i brani. Dakle, ovo što je rečeno, što je pitano i što je odgovoreno je vrlo važno i vrlo značajno za javnost Srbije i ne samo za medije. Dakle, to da mi imamo strahovitu, neregulisanu sferu i sada je sa ovim novim tehnologijama i novim emiterima i novim grupacijama koje nisu ni kandidovale se ni konkurisale za frekvencije. Još samo jedna stvar. Nije tačno da je kultura i ostalo da je obaveza samo javnog servisa. Svi javni emiteri, svi emiteri sa nacionalnom frekvencijom su u prijavi morali da navedu, i da stave i da kažu koliko će i koji kulturni i obrazovni programi biti zastupljeni. Ja tvrdim, sa izuzetkom RTS-a, i to RTS-a primarno na drugom kanalu, ali ima toga i na prvom, nijedan nacionalni emiter se ne pridržava toga i mislim da je RRA, odnosno REM, u tom pogledu morao mnogo više, mnogo strožije i mnogo energičnije da deluje u prethodnom sastavu. Postavio sam pitanje gospodinu Isakovu, što on misli o slobodi medija, pošto to nije odgovorio. To je bilo, rekao je on šta je... Ne, nije to. Pa dobro. Da, šta ćete, ja ću preformulisati kao i svi što preformulišu pitanja, da bi sednica ličila na nešto. Bez obzira, šta kažete, moj san da budem učiteljica? Ne, moj san je bio da budem dirigent, to ću vam reći. Da, to se žela da budem. Ima jedan dobar film na tu temu. Da, odlično, da ćete posle savjet da pogledam vrlo rado. Vaš san je da budete predsednik parlamenta ili bar nekog odbora, ali dobro. Možda vam se ostvari jednog dana taj san i slušajte, bilo je to pitanje, da li želite ponovo da i šta ćete učiniti povodom toga. To je bitno kao kandidat, privatna mišljenja su privatna, ali meni je jako bitno, eto ja da čujem i ja da nadopunim još po pitanje broj B, vama, šta ćete vi učiniti da izmenite sliku svih mogućih medija u pozitivnom ili negativnom smislu, zavisno iz vašeg ugla gledanja. Izvolite. Samo gost dva, je tako? Ovo je gost dva. Kratko i jednostavno, ja sam rekao da je pre svega ekonomski pritisak na medije. Ovaj drugi, koji se obično spominje kao najvažniji ili jednako važan kao i ovaj ekonomski, to je taj politički, to vi bolje znate od mene, vi ste poslanici, ove godine su bili izbori, sve znate o tome, ja ne bi... tu nikakvu kvalifikaciju rekao, ali obično se govori o tom nekom političkom i ekonomskom uticaju na medije. Naši mediji su veoma finansijski slabi i to u dugačkom periodu vremena i tu je odgovor uvaženoj predsednici šta se može uraditi, a to je da se mora stimulisati određeni medijski sadržaj. Mi za sada imamo samo da je ministarstvo kroz određene projekte stimulisalo određene sadržaje i to samo za oblast informisanja. A ovde kad govorimo o medijima, onda spominjamo i druge sadržaje. Najčešće spominjamo kulturu, spominjamo obrazovanje i tako dalje. E sad, ta vrsta sadržaja ni na koji način nije afirmisana, znači, a ne postoji ni određeni neki fond. Može da se formira medijski fond, neke zemlje u okruženju, mnoge zemlje u Evropskoj uniji to imaju, koji se puni na određene načine i manje više samostalno odlučuje u kom smeru to ide. Mi nešto imamo slično za kinematografiju, u nekoj meri
bilo bi možda primereno da se tako nešto inicira. To nije samo obaveza regulatora, to je naravno neko, negde ga treba utemeljiti. Vi lično recite mi na koji način mislite da ja bi to predložio. Predložit ćete REM-u, pa ste, vi ste član REM-a, predložit ćete REM-u da osnuje fond. Ja kad budem član REM-a, ako budem, a nadam se da ću biti u nekom periodu, ima REM kao REM ima mogućnost za inicijativu da predlaže određene mere. I jedna od tih mera bi mogla biti formiranje medijskog fonda, iz, sada ne elaboriram iz kojih sredstava i sa kojim namerama, ali mislim da bi to moglo da popuni, da upotpuni medijsku ponudu upravo ovog sadržaja koji nije čisto informisan. I rekli ste o finansiranju od strane Ministarstva kulture, da je to samo išlo kroz projektno finansiranje Ministarstva kulture finansiranje. Za informisanje. Za informisanje, a nije bilo projektnog finansiranja ne, projektno, u drugim, ali samo za, u drugim oblastima. Samo za informisanje, a medijski posao nije samo informisanje. Kroz konkurse išlo, jer tako? Da. Tako. Zahvaljam. Da može drugi krug posle, zavisno od vremena koliko ste utrošili. Zato ja vama pomožem da ne utrošite sve vreme. Znači, drugi krug. Da, utrošite, nije problem. Da, prvo damo šansu onima koji prvi put postavljaju pitanja i onda drugi krug pitanja, ako ih bude bilo. Za dopunu. Isključit ću ga. Ide, možete se, Đorđe, isključiti, pa ću vam reći za drugi krug kada. Videnović, Maja, prvi krug. Prostite, predsednice, moja prijava je zapravo bila za kandidate koji su po drugom tačkom dnevnog reda. Aha, izvinjam se ja vama, izvolite. Prvi krug, da li ima neko da se javi za prvi krug koji se nije javljao? Ne. Znači, drugi krug, da li ima neko neku dopunu? Stevanović, doktor Ana Stevanović, to je prvi ili nije srpski. Ponovno za gospodina Lazarevića pitanje. Razlog čuda sam vas pitala, jedno prvo pitanje koje je malo šatilo, jeste dobar zapravo bio uvod za vaš odgovor koji ste dali gospođi Mićića, koja je pomenula, koja je pominjala osnivanje MTS Antena TV. Dakle, mi nismo dobili nikakvi garanti od te kompanije. Samo da napomenem za one koji ne znamo da verujemo što ono dobro znaju, mada javnost možda nije upućena. Direktor tela Antena MTS TV jeste gospodin Goran Karačić. Tako da oni definitivno nemaju dozvolu. Da biste vi imali dozvolu da emitujete bilo kakav program, morate se prijaviti za konkurs. Tako nikakvog konkursa nije ni bilo jasno da dozvolu nema. O tome svakako svedoči i demanti koji mi od njih nismo dobili, a takođe organizacije, odnosno medijsko udruženje i medijske TV stanice koje imaju nacionalnu frekvenciju, sve su se udružile da prosto ukažu na očigledno kršenje zakona. Dakle, kako onda vi kažete, kao što ste malo pre u stvari i kazali, da se zakoni moraju poštovati, a očigledno da jedno telo ne poštuje zakone, zapravo vrlo se oglušuje na te iste zakone koje vi trebalo, znači za koje biste vi trebalo svakako da se zalažete i da ih poštujete, pošto su to zakoni Republike Srbije. Hvala vam. Jer to je to. Prvo ću intervenisati, pa ću vam onda dati, ako želite, da odgovorite. Znači, ovde su kandidati, nemamo članove. Nemojte da njih ribamo za nešto što nisu u stanju da učine. Ovo je samo situacija koja je trenutno takva. Znači, oni kao potencijalni kandidati svakako moraju prema tome imati stav. Vaše mišljenje ili vaš stav uputit ćete sadašnjim članovima REM-a i pozvati ih da reaguju ovako ili onako, zavisno od vašeg političkog gledanja, nemam ništa protiv, ali samo da vam kažem, nemojte da ispadnu ljudi koji su kandidati krivci za nešto. Neko njih će možda, verovatno biti član REM-a i odgovarat će trenutka kad bude izabran na tu funkciju. Sećate, i prošli put ste vi mene hteli da ribate za prošli saziv gde ja nisam bila predsednica ovog odbora, tako da, i vas, nije vas, danas ste me pohvalili, hvala. Ne, mi ne ribamo nikoga, samo to. Ne ribate, dobro. Kritikujete negativno. Kritikujemo konstantno. Da li vi želite da odgovorite na ovo, da li ste u mogućnosti uopšte odgovorite na ovo? Hoću odgovoriti. Evo, samo da vam dam mikro. Da, mogu da odgovorim na to pitanje, upravo nešto na liniji gospođe predsednice Maje Gojković. Jednostavno, ja trenutno nisam član REM-a,
Znači, ja ne mogu znati šta je REM radio do sada i ne mogu odgovarati za nešto što je REM možda doneo do sada. Takođe, ne mogu znati na osnovu kog zakona, da li krši ili ne krši zakon MTS. Naravno, ja se zalažem za apsolutno poštovanje zakona. Znači, mora sve da se radi u okviru zakona. To je to? Tako? Da mogu da... Pa nije vam on ništa rekao. Kandidat je rekao svoj stav i svoj odgovor. Ne treba da replicirate nekome koji ima svoje mišljenje. Vi ste sad već pitali. Da li neko drugi put, treći put ne postoji krug, da li neko još želi da iskoristi svoje pravo da pita kandidate za još nešto? Nemojte replicirati na tuđe stavove. Čovjek ima svoj stav, svoj odgovor i on vama nije replicirao za vaše stavove i sve odgovore. Nijedan od kandidata. Mora malo i kandidati da brani. Vukadinović Đorđe. Drugi put. Izvolite, Đorđe. Valjem. Moram samo da ponovim, niste vi, pa nisam ja srećan zbog toga, ali mislim da je postojena tendencija, ja sam prvi mislio da je greška ili da je greška možda u meni ili nisam nešto razumeo, ili kolege nešto naprave neki prekršaj, ali imam utisak da je cilj da se u ovom odboru zapravo ništa bitno ne pita, ništa bitno ne čuje i ništa bitno ne kaže. Substancijalno bitno. Ovo je zgodna prilika, naravno da nisu kolege, to je gospoda kandidati odgovorni, oni su kandidati za tu funkciju, ali apsolutno ne vidim šta je bitnije nego da ih pitamo šta oni misle i kako gledaju na teme, evo, aktuelne teme iz njihovog budućeg delokruga, dakle, iz medijskoj sfere, iz onoga što je u delokrugu REM-a, odnosno RRA. Dakle, u tom smislu pitanja je vrlo relevantna i vrlo bitna. Naravno da oni nisu krivi zbog toga. I moje konkretno pitanje, i vrlo kratko, otprilike glasi kako ili šta kandidati nameravaju ili kako oni u ovom trenutku kao kandidati, a razmišljali su očigledno o tome, nadam se da su razmišljali, a ne da budu neki tasteri ili samo sprovodioci neke volje, već autonomne ličnosti na važnom telu, šta oni misle da preduzmu i kako misle da se može zaštititi domaće medijsko nebo od globalnih svetskih, ono globalnih ajkula, globalnih informacijnih ajkula, a to je objektivno nešto što se dešava i što nije samo naš srpski problem, dakle, nego je malo širi i univerzalniji. Znači, šta bi oni, kao članovi REM-a, preduzeli ili predložili ili u kom pravcu bi delovali, jednim delom gospodin Sakov odgovorio, ali ako hoće može da dopuni, i oni, gospodin Gozarević, po toj konkretnoj temi koja je urgentna, čak i urgentnija od ovog vrištećeg neukusa koji se emituje preko ovih realitija, što je naravno tema koja sve zanima i koja nas sve tangira, ali mislim da je ovo zapravo strateški važnije za nas kao telo. Hvala. Hvala. Samo jedno, nemojte vređati poslanike. Ako ćemo branimo parlament, znači svako ko je nešto rekao, bitno je. Bez obzira koju političku opciju predstavlja. Tako da i poslanika koji je pitao, jer ovaj treći Karadžić, i to je bitno, nemojte kažete zato što ga nisam prekinula da dozvoljavam bitne i nebitne stvari. Sve bitne. Krlić je pitao vrlo bitnu stvar. Nemojte budete toliko politički obojeni. U stvarima... Na račun vašeg vođenja sednice, nije bio račun nikog od kolega, slagao se ja, ne slagao se njima. To je bilo samo da vam kažem, ja sam političar. Pripadam političkoj opciji, jednoj određenoj partiji. Nemojte me terati da budem Petar Pan. To nije niko u parlamentu. Mi smo svi političari i ovo je veliko političko telo. Samo su građani Srbije nas delegirali da predstavimo određene političke opcije. Onda se nemojte terati da budemo poslušni Đačić, ja bih stroga učiteljica. Dozvolite da onda i mi drugi iznesemo svoje stavove. Apsolutno, ja sam učiteljica koja će saslušati svakog đaka, pa i vas koji pokušaju da zauzme moju poziciju. Ali polako, na biralištima se to sve. Ne, sve se silo. Stevanović, gost dva, neki od gosti dva. Izvolite, vi ste prvi pritisli taster. Pa, moj odgovor na pitanje gospodina Vukadinovića može biti samo da mi imamo nekoliko nacionalnih frekvencija, a kako bismo se zaštitili od, kako ste kazali, od stranih ajkula, kompanija koje ovde dolaze,
Pa ja rešenje tu vidim jedino preko zakona. Znači, ne može to niko svojom voljom uraditi, ne može to niko uraditi tako što bi to želeo ili ne bi želeo, nego izmenama zakonama, dopunama zakona i uređivanjem samog regulativnog tela, znači i preko statuta i upravo osnivač regulatornog tela jeste Skupština, jeli? Znači, određenim setom zakona to se može uraditi i urediti to nebo, medijsko nebo Srbije i naravno onda posle toga sprovoditi te iste zakone koji se i donesu. Zahvaljam. Želite vi? Koliko? Dovoljno kvalitetnog domaćeg medijskog sadržaja. Znači, ono što mi ovde proizvodimo. Znači, medijski poslanici, neki od vas su to bili ili još uvek jesu, nekim fazama su to radili i onda mi je jasno o čemu govorim. Prosto moramo stimulisati, to su deo mera je, jeste regulator, ovaj fond o kome sam govorio, ali treba računati i na neke druge mere koje se mogu potegnuti u sklopu ukupne medijske politike. Pre svega, nama je istekla medijska strategija, ministar resorni je najavio da će se ta medijska strategija uskoro do kraja godine doneti i to bi trebalo da da odgovore koji su to mere politike u medijima, znači onih politika, ono kad govorimo o politici u množini, koje bi trebalo da donesu bolji medijski sadržaj. Mislim da smo u ranijem periodu zanemarili te koji treba da proizvedu domaći medijski sadržaj. I autore, i stvaraoce, i ovog grupu koju ja školujem na akademiji i sa drugim kolegama na akademiji umetnosti, to su ovi produkciona zanimanja, to su sve ljudi koji kreiraju sadržaj za radio, televiziju, film i ostale medije. I treba stvoriti okruženje u kojem je to dobrodošlo. Mi ovde sve ove mere koje smo imali u poslednjih godina su išle u korist upravo stranih medija. I ova mera u kojoj smo danas provukli, nedavno ta Antena Plus, to je isto mahom strani sadržaj, ili već postojeći domaći sadržaj. Znači, tu nemate novog sadržaja, a upravo treba da se kreira novi sadržaj. To nije samo posao regulatora, nije posao samo ministarstva, nadležnog ministarstva kulture i informisanja, to je nekoliko mera ukupne državne politike. Ja se nadam da će strategija upravo doneti jedan okvir u kojem će se to moći realizovati. Hvala. Moje potpitanje, koje konkretne mere predlažete? Rekli ste neke mere još dodatne. Koje konkretne mere bi vi predložili ako budete član REM-a? Kao jedna devetina ukupnog saveta REM-a, tu pored... Bez obzira, mislim, devetina, devetina, ali vi ste član, recimo. Treba zadobiti... Dobro. Koje konkretne mere? Prva mera je poštovanje postojećih dozvola. Znači, ono što su mediji već rekli da treba, hoće da proizvode, a ne proizvode to. Znači, to je ono što savet može da uradi. Druga mera je medijski fond, iz kog bi se subvencionisalo na neki način. Treća mera su, treći set mera bi bio prema javnim servisima, koji imaju zakonsku obavezu, imaju određeno finansiranje od države, a tu i vi poslanici možete pomoći. Koju meru prema njima? Pa, stabilno finansiranje javnih servisa. U poslednje 4 godine javni servis imaju 4 modela finansiranja. Da, na koji način? Ja stvarno tražim samo konkretno. Ja nisam poslanik koji voli uopšteno onako. Drago mi je. Da, koje konkretne mere, rekli ste neke mere, koje je to treća konkretna mera koju bi podrazumevala stabilno finansiranje? Stabilno finansiranje javnih servisa je zapisano u zakonu putem takse. Ali je u vreme donošenja budžeta prošle godine to nekim merama promenjeno. I to je jedan od razloga te nestabilnosti i javni servisi ne mogu dugoročno da planiraju upravo ovaj sadržaj koji želimo. Znači, nemate neku novu konkretniju meru od taksa i pretplata? Vrlo je konkretna mera, znači stabilno od građana finansirano, pretplata ili taksa, ali od građana direktno svi građani, svako domaćinstvo jednako participira u tome i to obezbeđuje sredstva javnim servisima. Koji bi iznos vi predložili?
iznose, koliko vidim, u zakonu već zapisano. Nije baš to običaj, a možemo krenuti sa tim i gledati gde je ekonomija ove zemlje, jer mediji nisu izdvojeni iz ekonomije ove zemlje. Hvala, zahvaljujem. Ja sam vrlo konkretna, samo konkretni odgovor i to me interesuje kad neko kaže neke konkretne mere, na šta tačno misli, šta bi predložio i različitost u odnosu na sadašnje stanje. Vi želite? Ne, vama nije ni postavljeno pitanje. A vi ste i odgovorili, da, pošto još uvijek stoji ovaj oznak. Hvala, Đorđe, možete biti asistenta dirigenta. Kad se ostvari moj san, savršeno ćemo biti tandem. Šale malo, to ne smete. Filinijev, da. Može. Znači, drugi krug, treći krug u preostalom vremenu, doktor Ana Stevanović, izvolite. Ja sam se javila, znači, rado da je ostalo, kako se zove, u mehanicu. Pitala gospodina Šmazarević, samo jedno pitanje, vrlo konkretno, da nabroji koji zakoni uređuju medijsku sferu u Srbiji? Medijsku sferu u Srbiji uređuju zakon o informisanju, uređuju zakon o elektronskim medijima, uređuje zakon o oglašavanju, zakon o javnim servisima. Zakon o oglašavanju. Hvala. Ako možete nešto više o medijskoj strategiji da kažete. Što ne vredim? Na primjer, tri stvari koje mislite da su jako loše u medijskoj strategiji Srbije. Sad imamo novu medijsku strategiju. Morate se prijaviti. Izvolite. Medijska strategija je doneta takva kakva je doneta i jednostavno ona je funkcionisala jedno vreme. Funkcioniše, nova treba da se donosi. O toj medijskoj strategiji odlučivaće ljudi koji su za to nadležni, koji su za to kompetentni, koji imaju određena znanja da tu strategiju donesu. Tako da ja ne bih mogao nešto više o tome da kažem sam toga. Hvala. Da vam najavim, bio ministar kulture, završava se nova medijska strategija, uskoro ćemo imati i to, i on je rekao da želi lično prisustvuje sednici odbora kada bude, da nama prvo predstavi medijsku strategiju. Čabraja Aleksandra, izvolite. Pa evo, ovo pitanje je slično od onekle koje je moja koleginica Ana već postavila, ali ja bih ipak da ga postavim. Naime, upravo sam kandidatu Vojvo Zareviću želela da postavim pitanje, pošto je pričao o tome da kako obuzdati strane ajkule na našem medijskom nebu, kojim tačno zakonima to može da se obuzda. I kad je reč o upravo vezano za pitanje i odgovor, dakle, koje je moja koleginica Ana postavila i koje je gospodin Vozarević dao, kad je reč o medijskoj strategiji, vi ste rekli da mislite da će o tome odlučivati ljudi koji su kompetentni. Da li je moguće da vi sebe ne smatrate kompetentnim s obzirom na funkciju koju ćete sutra verovatno obavljati? Hvala. S obzirom na neka znanja koja imam, ja sebe bih mogao smatrati kompetentnim, ali još uvek mislim, i to ću uvek se za to zalagati, da postoje ljudi koji su i kompetentni. Znači, ljudi koji imaju veća znanja, koji su više u nekim već tekućim poslovima, tako da to je to. A ovo prvo što ste me pitali, pa ćete ponoviti moj mes. Pitala sam, pošto ste rekli kako obuzdati te strane ajkule na našem medijskom nebu, kojim tačno zakonima to može da se postigne ili merama, da. Pa onim koji postoje, znači, ako se bude čekalo da se donose neki novi zakon, znači potrebna je procedura, zakone donosi Skupština, Skupština mora doneti, imati predlog donošenja zakona i cijela ta procedura da se ispoštuje. Ne, mislim da smo na koje ste mislili. Ne znam kad nije od koje strane je to dopustao. Jer ne pomenuo čak možda. Da, mislim na koga mislite. Ne, mislim na ovo čime se može postići primjenom kojeg zakona. Aha, nego mislim, šta podrazumete pod pojmom strane ajkule? Pa, ja sam citirala gospodine Vozarevića. Ja nisam razumela, kao poslanik. Koga sam ja? Aha. A ja sam razumela. A vi ste rekao, da. Ja nisam ja razumela kao poslanik. Ne, ja sam to citirala iz diskusije.
Da, gospodin Vukadinović je pomenuo Ajkule, ja sam se nadovezao da bih pokušao odgovoriti na to pitanje. Znači, samo postojećim zakonima, znači neke zakone o elektronskim medijima, neke određene članovi koji to eventualno mogu da pokriju zakon o javnom informisanju, ne znam kako bi drugačije to moglo, znači postojećim zakonima i onim, ako već treba nešto ozbiljnije da se menja, ako ne postoje, treba doneti neke nove ili izmeniti postojeće. Hvala. Hvala. Imamo još jednu poslanicu. Ja imam pitanje za gospodina Isakova. Mogu da sebi dam reč nekako? Imam, dobro. Rekli ste, čini mi se u osnovnom predstavljanju vašem i u biografiji da ste bili u jednom periodu direktor radio televizije Vojvodine, sam dobro to čuo? Da. U kom periodu tačno? Od do, mislim, godine i to? Samo se prijaviti. Dobro. Od polovine 2011. do polovine 2013. Nešto manje od pola mandata. I to je, veoma smo se trudili da preokrenemo ono kakav je program radio televizije bio. To me ne interesuje, nisam pitala čime ste se bavili u to vreme. Od 2013. da li ste nešto obavljali, neki posao, dužnost, rukovodeći, mislim, u sistemu radio televizije? Da, manje više sam ja rukovodila stalno nečega stalno. To razuđen sistem. Bio sam savjetnik jedno vreme generalnom direktoru. Ko je bio u to vreme? U to vreme je bio Srđan Mihajlović. A onda jedno vreme sam obavljao ovu funkciju koju obavljam i sada, to je rukovodilac službe za međunarodne odnose. To je u skladu sa potrebama tako jednog velikog sistema. Još jedno pitanje, pošto to me inspirisao poslanik Srpske radikalne stranke kad je pitao drugog kandidata i poslanica Dabović koja je pitala isto drugog kandidata, koga poznaje, koga ne poznaje. Jeste vi iz Novog Sada? Da. Da. Jeste rođeni u Novom Sadu, znači tamo ste se i školovali u tom gradu. Da li se družite ili poznajete blisko, da li ste prijatelj sa nekim od političara iz Novog Sada ili Vojvodine? Znači, da li ste bliski sa bilo kojim političarem iz Novog Sada ili Vojvodine, isti stepen bliskosti, školovali se, družite se, pijete kafu? Možda imate broj telefona ili tako nešto u Vojvodini, pošto 2011. 2013. ste bili direktor radio televizije Vojvodine, ovde smo puno razgovarali o tome da li političari imaju utice na izbore ljudi ili nemaju, i to me zaintrigiralo da li poznajete, da li možete ovde pred komisijom da kažete da nikad nikog niste videli, sreli, ne poznajete, ne družite se, ili da? Kandidat je rekao da, znam ga. To je konkretno pitanje, pitajte tri konkretne. Ne. Da li vi poznate gospodina Karadžića? Eto, ali on nije političar. Znači, ja mislim baš na političar. Gospodin Vukadinoviću, nemojte mi sugerisati, vi ste samo asistent dirigenta. Vrlo jednostavan je odgovor. Poznajete nekoga i možete tvrditi, baš nikog ne poznajete. U ovim godinama poznajete mnogo ljudi. Vi konkretno? Ja konkretno u mojim godinama. Napisao sam da sam jedno duže vreme bio u pokrajinskoj administraciji. Po prirodi posla sretnete sve oni koji se bave politikom. Poznajete Bojana Pajtića, recimo. Bio sam u pomoćniku pokrajinskog sekretara za privredu u vreme kada je Bojan Pajtić bio premijer. Koji je to period? Period od 2003. do 2011. Dobro, zahvaljujem. Znači, da isto pitanje postavim svim kandidatima, da nije to ništa. Ja znam Bojana Pajtića. Poznam sve političarno sad u Vojvodini, a sa većinom sam se školovala na pravnom fakultetu i studirala, nadam se, to nije greh, ali da postavimo svima pitanja i da biografije gledamo jednako, tako, bez favorizacije. Paunović Snežana, prvi put. Pitanje, drugi put. Prvi put u trećem krugu, da, sad je već treći krug, izvinjam. Ljubazno vas molim, predsjednice, prvo, sviđa mi se ta vaša ambicija da budete dirigent, no danas i vama i asistentu malo ipak teže ide. Ono na što želim da ukažem zaista sa pozicije člana Odbora za informisanje i kulturu
jeste da ovde imamo jedan važan zadatak, da čujemo sve što nas zanima da bismo u plenumu mogli da o tome razgovaramo. Ja konkretno nemam nikakve interesovanja ka tome ko se s kim druži i ko je čiji prijatelj, jer verujem da ako bismo ušli u takvu analitiku i krenuli od drugara u pesku, to bi oduzelo vremena. Ono što mi je važno, to je da biografije kandidata zadovoljavaju ono što su potrebe jednog ovakvog tela. Istina, želela sam jako i da čujem šta je to što konkretno naši kandidati mogu da doprinesu kvalitetnijem radu REM-a. I onda sam čula i još jednu opasku koja kaže kao jedna devetina, što je takođe de facto stanje. Ne sporim ni pravo, ni mogućnost, ni obavezu bilo kog narodnog poslanika da ovaj teren iskoristi za malo političkog profita. I to je apsolutno dozvoljeno, u pitanju je Skupština, u pitanju je Skupštinski odbor, ali zaista molim, pre nego uđem u drugi krug, ja nemam konkretna pitanja, zahvaljujući pitanjima koje ste postavili, ne, po drugom tačkom, izvinjavam se, da, zbunili ste me s krugovi, oprostite. Pre nego što krenemo u razgovor sa kandidatima po drugom tačkom dnevnog reda, da prosto nekako nemamo taj odnos, malo mi je bilo neprijatno i u ime kandidata i jednog i drugog, malo smo možda preterali u nekom nivou razgovora koji meni lično nije svojstven, ne mora da znači da sam u pravu, ali ja to prosto opominjem da ta test pitanja nisu ovi ljudi na ispitu. Ovi su ljudi ovde da nam objasne da li imaju kvalitet ili nemaju kvalitet da pokriju mesta za koje su sami sebe delegirali ili ih je neko delegirao, kao što ćemo imati situaciju, odnosno ne sami sebe, u oba slučaja su delegirani od određenih institucija koje na koncu imaju zakonsko pravo da to urade. Tako da u tom smislu zaista vas molim, predsednice i sve vas, kolege, da ipak malo imamo jedan pristup koji je, kako bih rekla, na koncu u skladu sa imenom ovog odbora, a to je kulturni izanjas. Oprostite mi na... Ja apsolutno se slažem sa vama. Pustila sam vas da kažete ovo do kraja, ali mene pogledima sa seku poslanici koji pripadaju trenutnoj opoziciji, ne manjini, kada pokušam da im sugerišem da se drže dnevnog reda i procedure, odnosno da pitaju poslanike određena pitanja, a da određena ne. A moje pitanje upućeno kandidatu Isakovu nije bilo ni malicizno, ni ispitivački, nego je gospodin Pajtić poslanik koji treba da glasa za jednog od naših kandidata, pa sam htela da vidimo i da čujemo odgovor da li možda postoji neki sukob interesa poslanika i neki kandidata, recimo, koji radi u njegovoj administraciji, da li se znaju, ne znaju, potpuno legalno i legitimno pravo da se pita, kao što smo pitali i jednog od kandidata, da li poznaje gospodina Gorana Karadžića. Tako da i jedno i drugo pitanje su dobrodošli, zar ne? Sva su pitanje. Tako, imamo mi tu još poslanika koji su radili nekada u pokrajinskoj administraciji, bili funkcioneri i tako dalje, sad su poslanici, tako da zašto? Nije ništa strašno reći da nekog poznaješ ili da ga ne poznaješ. Zahvaljujem se, zaključujem raspravu povodom prve tačke, zahvaljujem se kandidatima na iscrpnim odgovorima, na tome što su došli, što poštuju rad našeg odbora i vidimo se posle glasanja. Jer ne glasamo za izvestioca. Glasamo prvo, ne, oni mogu da idu, a mi glasamo za izvestioca povodom prve tačke dnevnog reda i ja bih predložila poslanicu Snežanu Paunović, ako prihvati, da bude izvestilac. Da, hvala vama, prihvata, stavljam na glasanje. Prijetno. Doviđenja, prijetno. Izvestilac za prvu tačku, da, za prvu tačku povodom na plenum kada dođe glasanje za ove kandidate i tako, pa da imamo izvestioca koji će reći šta se dešavalo na odboru ako to bude bilo potrebno. Može se zaključiti.
10, za, protiv 1, uzdržano 4, znači mogu da objavim da smo izabrali za izvestioce povodom prve tačke dnevnog reda gospođu poslanicu Snežanu Paunović. Druga tačka dnevnog reda, to je razgovor s predloženim kandidatima za člana Saveta regulatornog tela za elektronske medije koji predlažu ovlašćeni predlagač, Udruženje izdavača elektronskih medija i Udruženje novinara u Republici. To su Biljana Ratković-Njegovan i Goran Peković. Molim kandidate, ako žele, da se kratko predstave u odnosu na ono što imamo pismeno već pred nama, biografije, i kažete još nešto ako želite. Biljana, samo moment. Gošća ima prednost. Biljana Njegovan, izvolite. Poštovana predsednice, uvaženi članovi odbora, čast mi je da se ukratko predstavim. Dakle, ja se zovem Biljana Ratković-Njegovan, dolazim iz Novog Sada. Trenutno sam zaposlena na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, na Departmanu za industrijsko inženjerstvo i menadžment, na modulu inženjerstvo i menadžment medija, malo duže zvuči, a jednim delom na Visokoj poslovnoj školi strukovnih studija. Moj život je nekako od rane mladosti bio vezan uz medije, završila sam Fakultet političkih nauka u Beogradu, izvinjavam se, na smeru novinarstvo. S ponosom uvek kažem, u klasi profesora Sergeja Lukača i Nede Todorović. I potom vrlo brzo ušla delimično u novinarski, a i naučni rad od rane mladosti. Tako da sam i doktorirala negde na temi javnosti, javnog mnjenja. Sada se bavim i predajem predmete eksplicitno vezane za medije, ako dozvolite nabrojaću vam, istraživanja masovnih komunikacija, medije i mnjenje, poslovanje medija, menadžment medijskih sistema. Dakle, i tako da sam, budući da radim na fakultetu gde se predaje tvrdi menadžment, sada svoja profesionalna interesovanja okrenula ka organizaciji medijskog preduzeća i iz tih oblasti objavila više desetina radova, stručnih naučnih knjiga. Međutim, u mojoj toj biografiji ponosna sam posebno na 14-godišnjem radu u Centru za istraživanje programa, auditorijuma javnog mnenja, Radio Televizije Vojvodine, koja je jedno vreme bila i u simbiozi organizacionoj integraciji poslovnoj sa Radio Televizije Vojvodine i za tih 14 godina stvarno sam upoznala dobro auditorijum, osluškivala preferencije auditorijuma, osluškivala kako menadžment opet reaguje na to i eto, stekla uz brojne istraživanja neko skromno iskustvo iz te oblasti. Hvala. Ja se zahvaljam vama. Vi, kandidat Beković. Gotovo ceo život sam u medijima, počeo sam još kao dete i naučio sam i savladao sve medijske tehnike. Bio sam i ispred kamere, ispred mikrofona, bio sam i iza kamere i naprosto mediji su obeležili moj čitav život. Već 26 godina sam na fakultetu, prošao sam sva zvanja od asistenta do redovnog profesora. Na univerzitetu i fakultetu sam obavljao brojne odgovorne dužnosti, bio sam zamenik direktora instituta, direktor Centra za profesionalni razvoj Univerziteta umetnosti u Beogradu, gde smo pravili brojne kurseve medijske pismenosti, izveštavanja sa Fakultetom političkih nauka i Oslo University College-om. Bio sam gostujući predavač na Moskovskoj akademiji GITIS i osnivač sam katedre produkcije i predajem i na Akademiji dramskih umjetnosti u Banja Luci. Moja prva knjiga
menadžment komercijalne televizije, objavljena je 1995. godine, kao autor sam knjige Medijska pismenost i civilno društvo. Objavio sam više od 30 naučnih radova koji su objavljeni u zbornicima, međunarodnim i domaćim časopisima, prevođene na više jezika. I to bi ukratko bilo ono što sam hteo da vam kažem kao detalj iz svoje biografije, a verovatno ste mogli da pročitate i mnogo više. Hvala vam. Zahvaljujem. Prva se javila Maja Videnović. Izvolite. Neće, jel? Hvala, poštovana predsednice, koleginice i kolege, poštovani kandidati. Biću vrlo konkretna, smatram ovu tačku koja nije postavljanje pitanja, nego se zove razgovor sa predloženim kandidatima, izuzetno važnom zbog izuzetno važnog regulatornog tela za koje ste vi se kandidovali i danas imamo priliku da razgovaramo sa vama o tome. S tim kandidate kandiduje biografija, razgovor koji ste imali sa svojim udruženjima koji su vas kandidovala pored kolege, ali neki od vas pored biografije kandiduje i prethodni rad u ovoj oblasti. Tako da ja imam konkretno pitanje za gospodina Gorana Pekovića. Imajući, gospodine Pekoviću, činjenicu da ste vi jedini od svih kandidata koji već ceo mandat učestvovao u radu RRA, odnosno REM-a, imam nekoliko pitanja kako vi lično vidite svoju ličnu odgovornost u radu ovog regulatornog tela, na koji način ste vi doprinuli ispunjavanju zakonskih obaveza, onoga što zakon o elektronskim medijima stoji da je obaveza REM-a, u čemu se zapravo ogleda taj vaš doprinos o kojem nismo upoznati i kako biste vi to ocenili. Postavit ću vam nekoliko pitanja, ako dozvolite, pa možete da dogovorite na sve, da ne bi, poštujući želju predsednice, otvarali te krugove. Nastavit ću sa nekoliko pitanja. Dakle, s obzirom na činjenicu da vas ne kandiduje samo biografija koja je impresivna, već rad koji je sporan, molim vas da precizno odgovorite na ova pitanja. Drugo pitanje je, iako zakon nalaže da rad REM-a mora biti transparentan, javnost, nažalost, nije mnogo upoznata sa onim o tome šta ste vi tačno radili, ne samo vi, ali sa vama danas razgovaram, sa pojedinim odlukama koje ste doneli, tako da gospodine Pekoviću ostalo nejasno, na primer, na osnovu kojih kvalifikacija su izabrani članovi Upravnog odbora Radio Televizije Srbije. Zatim, zašto REM nije objavio izveštaj o nadzoru nad izveštavanjem emitera tokom predizborne kampanje, iako je po zakonu bio dužan to da objavi? To nije pitanje za kandidate koji nisu bili članovi. Ne želim vaš stav šta biste vi tada uradili i tako dalje, mada je potpuno legitiman, ali je za vas obaveza da odgovorite na ova pitanja. Dakle, to je zakonska obaveza da se donese izveštaj o nadzoru nad izveštavanjem emitera tokom predizborne kampanje, to takođe niste uradili. Zatim, kako ste vi zadovoljni kvalitetom programa koji se emituje u medijima sa nacionalnim frekvencijama i šta ste takođe vi, gospodine Pekoviću, lično uradili ka unapređenju uređivačke nezavisnosti koju vam nalaže zakon o elektronskim medijima u svom članu 22. Koliko ste, na koji način, koji su vam izveštaji i šta ćete učiniti u narednim koracima, kako ste pratili ispunjenost uslova za dobijanje nacionalne frekvencije, za televizije koje su je dobile, ali u svom radu ne poštuju ono za što su inicijalno dobile dozvolu. Od informativnog programa, od svega onoga što po dobijanju dozvole za nacionalnu frekvenciju i za emitovanje programa postoji. I na kraju, ako je neko od RS-a za pitanje koje su i moje uvažene koleginice i kolega danas postavili, i pozdravljam i pitanje koleginice Mićića, to je rad takozvane Antene TV, zapravo jednog zajedničkog preduzeća Telekoma Srbije i preduzeća emisijone tehnike i veze. Vi ste adresa da danas o tom važnom pitanju, i to se potpuno slažemo, odgovorimo kako neko mimo konkursa, mimo poziva i mimo dozvole plasira program, kako sa druge strane neko čije obaveze da na tako nešto reaguje, ćuti evo više od 48 nedopustivih sati. Hvala vam puno, ovo je 7 pitanja, ja se nadam da ste ih zapamtili, i mi kao narodni poslanici, kao odgovorni ljudi koji bi svojim glasom trebalo da stanemo iza zakonitosti nekih odluka, kao odgovorni ljudi koji predstavljaju građane koji imaju pravo da znaju ove stvari, vas molim da odgovorite na ova pitanja. Hvala puno.
Hvala. Pre nego što da reč intervencije, nisam rekla da ne može bude beskreno mnogo krugova, može da bude u okviru vremena. Znači, naravno, naravno. Svakom se obračunava vreme u 10 minuta, vi raspodelite vaši 10 minuta ako ćete možda ovo konstruktivnima. 60 krugova ili jasno, jednom ili... Jasno. To sami kako ko želi. Hvala vam puno. Šta kažete? Po jednoj, znači prošlo je 10 i sad 10. Evo, izvolite. Hvala, zahvaljujem na ovom pitanju spontane cenjene poslanice i drago mi što me niste pitali za Gordana Karadžića, jer sam mislio da će nam on potpuno ukrasti šou. I drago mi je što mogu ja sad da... Mi nismo da šov, mi smo odbor za kulturu i informisanje. Bilo je kao da je otprilike on kandidat u jednom trenutku mi je tako zaličio. Samo dakle, vi odgovorite na evo pitanje. Pustite poslanike, to je njihovo pravo. Da. Ja sam bio član regulatornog tela, odnosno Republičke radiodifuzne agencije u periodu od decembra 2009. do decembra 2015. Samim tim ne mogu vam dati odgovor na vaše drugo pitanje oko izbora upravnog odbora Radio Televizije Srbije, jer u istom nisam učestvovao. To se desilo nakon što sam prestao da budem član Saveta regulatornog tela. Ne bi se slagao sa vama da je moj rad u REM-u sporan, što više mislim da sam svojim znanjem, svojim radom i zalaganjem mnogo doprineo radu regulatora. S obzirom da sam došao krajem 2009. možete primetiti na sajtu regulatora prva promena koja je nastala jeste uvođenje periodičnih godišnjih izveštaja o strukturi programa nacionalnih, javnih i komercijalnih emitera i pojedinačnih izveštaja kao što su rodna ravnopravnost, reality, pitanja vezana za dostupnost programskih sadržaja osobama sa invaliditetom itd. Svi ti izveštaji su nastali zato što sam, između ostalog, ja i neke moje kolege insistirali da je to dužnost, iako ona zakonom nije definisana, koju je REM trebalo da objavljuje. Osim toga, ja sam uzimao učešća, dakle, kao član saveta u redovnim sednicama gde smo odlučivali od brojnim pitanjima, ali pored toga sam imao i druga brojna zaduženja unutar regulatornog tela, gde sam sa svojim kolegama i onima koji su stalno zaposleni radio na izradi brojnih pravilnika, uputstava, preporuka, pa samo u periodu od avgusta 2014. do januara, februara 2015. sam učestvovao u izradi preko 20 pravilnika koji se nalaze, pa mislim, ne znam da li sam to napisao tačno u biografiji. Nemojte samo dobacivati, pustite kandidata, odgovori pa on. Jesam, jesam. Ne, ne, ja odgovaram šta je moj doprinos. Kaže, sve je napisao, ali pustite, molim vas, kandidate da kaže. Pošto ste me postavili to pitanje šta je moj doprinos, ja ću odgovoriti. Znači, moj doprinos je bio što sam svojim radom, trudom i zalaganjem. Osim toga, ja sam zastupao regulatornu telu i državu Srbiju u napređenom stalnom dijalogu i predpristupnim razgovorima koje smo obavljali sa Evropskom komisijom u oblasti medijske regulative. To su bili brojni sastanci gde smo iznosili naše probleme, naše dileme itd. Bio sam član tima Evropske platforme regulatornih tela koja je radila na usaglašavanju i harmonizaciji propisa vezanih za oglašavanje. Bio sam član tima koji je pisao zakon o oglašavanju. Bio sam rukovodilac DigiTV projekta, to je regionalni projekat regulatornih tela plus Austrija i Italija, gde smo obezbedili nesmetan prelaz sa analognog na digitalno emitovanje. A tokom svog vremena rada sam posebno zastupao interese osoba sa invaliditetom i sve manjinske grupacije, jer sam, inače to je i moja životna misija, da pomažem osobama sa invaliditetom i pro bono sam i predsednik specijalne olimpijade i udruženja Živimo zajedno. Obe organizacije se bave podrškom osoba sa mentalnom retardacijom i inkluzijom, njihovim uključivanjem u svakodnevni život. Dakle, to je ono što bi najkraće bilo opis mog rada. Ako biste me samo podsjetili... Zakonska... Dakle, kada je... Mikrofon zakonska obaveza izveštaju nadzoru nad praćenjem emitera. Moram da vas razočaram, takva zakonska obaveza ne piše u zakonu.
Ja sam insistirao da se ti izveštaji pišu i objavlju zajedno sa mojim kolegama. Nakon 2012. nakon izbora 2012. smo objavili prvi takav izveštaj. On je kasnio 6 meseci u odnosu na same izbore i to zbog toga što je tada kupljen softver koji nije bio dobar pa se moralo prepravljati. Nakon izbora 2014. je taj izveštaj relativno kraće bio napravljen u roku, ja mislim, neka 3-4 meseca, ali ja od decembra meseca nisam član Saveta REM-a i zaista ne znam zašto je to izveštaj kasni. Ne vidim razlog zašto bi on trebao da kasni. On ne predstavlja zakonsku obavezu REM-a, ali svakako predstavlja javnu obavezu i društvenu obavezu REM-a. Ona nije zakonom definisana, ali ja tvrdim da to jeste obaveza REM-a i da su oni to trebali. Zašto nisu, zaista nema to saznanje, da vam sada kažem. Samo javite se, jeste završili s vašim odgovorom. Ja sam završio, plašim se da nešto nisam odgovorio nešto, koleginice. Samo molim, zato postoje uloga nekog ko vodi sednice da može da bude i medijator, pa da nema direktne komunikacije. Jeste vi završili sa odgovorom vašim? Ja jesam, ali plašim se da nisam odgovorio na sva pitanja. Dobro, ima prostora kasnije za dopunu. Želite vi da iskoristite vaše vreme, postavite još neka pitanja. Hvala vam. Samo da vas nađem. Nema vas, morate ponoviti. Sad sam se setio, mogu i oko antene. Sad će. Samo... Da. Pre nego što vam ponovim 4 pitanja na koje nismo dobili odgovor, samo da pojasnim, kada sam rekla sporna, kandidovala sam to kao nešto o čemu bi trebalo da diskutujemo, a ne sporna u smislu zamerki, govoreći o impresivnoj biografiji, kao i kolegama koji nisu tema za pitanja koje sam postavila vama kao neko ko je bio. Samo mi je to važno zbog pojašnjenja. Drugo, znam da nije zakonska obaveza izveštaj o nadzoru. Govorila sam o zakonskoj obavezi u članu 22. Drugoj, ovo je obaveza i tu ste potpuno pravo da javnost ima pravo da zna. Kada sam govorila o zakonskoj obavezi, govorila sam o unapređenju uređivačke nezavisnosti, što je zakonom o elektronskim medijima propisano u članu 22, te vas molim da se na to kratko, ukratko osvrnete. Zatim me interesuje način kontinuiranog praćenja, da ne dužim sada da ponovim pitanje, dakle način kontinuiranog praćenja ispunjenosti uslova koji su neophodni za inicijalno dobijanje dozvole za javno emitovanje, odnosno za nacionalnu frekvenciju, zato što smo svedoci i javnost je svedok da tako nešto nije ispunjeno, ali da ne bi bili proizvoljni arbitri, vi ste telo čija je i obaveza da tako nešto prati i da ne ponavljam pitanje za antenu. Hvala vam puno. Hvala. Morate se stalno prijavljivati kada hoćete da govorite. Znam, komplikovan užas. Kada je u pitanju velikog rada regulatornog tela, posebno u oblasti uređivačke i jačanja uređivačke nezavisnosti, regulatorno telo je tu u prilično nezahvalnoj poziciji. Svaka aktivnost regulatornog tela kojom se na bilo koji način jača ili ne jača uređivačka odgovornost je u medijima često propraćena kao cenzura. Ja lično sam nekoliko puta morao da objašnjam šta je cenzura, da cenzura kao takva ne postoji, niti ju je sprovodilo regulatorno telo, i ako je došlo do izricanja mera zbog nekih stvari, regulatorno telo se nije bavilo cenzurom, čak smo jednom izrekli meru radiodifuznoj ustanovi Vojvodine zbog autocenzure. Problematično je, mi smo imali nekoliko okruglih stolova u vreme kada sam ja bio, ono što se dešavalo simptomatično prošle godine sa reality programima, kada smo pozvali urednike televizijskih stanica koje su emitovale reality programe i pokušali da kroz razgovor utičemo njih. Inače, ja sam tvorac one preporuke i uputstva koje, nažalost, kao što znate, još nije usvojeno, jer sam tražio da se takvi reality sadržaji, dakle programi reality prisilnog okruženja, mogu smatrati i prikazivati samo onima koji su stariji od 18 godina, dakle posle 23 časa. Ta preporuka je otišla, ali znate, po zakonu o elektronskim medijima, preporuka nije obavezujuća za urednike. Tada su urednici reagovali da mi napadamo i ograničavamo
njihovo pravo zakonom definisano zakonom o javnom informisanju, a zapravo smo mi samo želeli da plediramo na njihovu svest o tome da reality programi uništavaju i višestruko negativno deluju na maloletnike, a posebno uništavaju medijski milje i medijski pejzaž Srbije, devastirajući i onako slabu medijsku proizvodnju u Srbiji. Tako da svaki pokušaj regulatora da jača uredničke slobode se završio, moram priznati, neslavno. Ne zato što je regulator imao nameru da ograniči, već naprosto da kroz jedan razgovor to postigne. Mislim da postoji velika urednička sloboda, bar u elektronskim medijima, jer naprosto urednici mogu da stave na program šta god i da lično sami ne snose nikada nikakvu odgovornost. Regulatorno telo i više puta je u medijima ponovljeni su stavovi da je to jedna obskurna organizacija, da tamo sede neki mračni tipovi i parafraziraću javno izgovorene reči da su ti ljudi koji tamo sede bahati, arogantni, glupi, podmićeni ili ucenjeni kad ne kažnjavaju, a zapravo za sve ovo vreme dok sam ja bio član Saveta regulatora, nijedan urednik nije pozvan ne na zakonsku, nego na društvenu odgovornost. Da se kaže, pa ljudi, vi uređujete taj program koji je katastrofa, koji unazađuje medijsku scenu Srbije. Mislim da sam ovim odgovorio i dotaći ću se sada antene, izneću vam moje lično mišljenje koje nema veze sa ovim. Mislim da se radi, kao i obično, o jednoj velikoj zameni teza i mislim da ovde ni na koji način nisu ugreženi nacionalni emiteri koji su dobili dozvole. Ovde su pre svega ugroženi kablovski operateri. I ovde se radi o jednoj zameni tezi, dok se vlasti ne sete ko je tržišno ugrožen, dotle nikome neće biti jasno. Koliko ja znam i koliko imam informacija, ali nemam sve, jer nisam na izvoru. Dakle, MTS, Antena TV, nije nikakav pružalac medijskih usluga. I kao takav ne potpada pod zakon o elektronskim medijima, niti je predmet interesovanja REM-a. MTS, Antena TV je operator multipleksa i kao takav podleže pod zakon o elektronskoj komunikaciji, za njih je nadležan RATEL. To što su oni sada u ovom, video sam, reklamnom periodu, mesec dana, pustili besplatno ove kanale, za koje inače ne treba dozvola, ti kanali već postoje, oni imaju dozvolu REM-a, koliko znam, to je trenutno ugrožavanje emitera koji se nalaze u drugim multipleksima. Ali nakon mesec dana, kada ta usluga bude naplaćivana, a koliko sam čuo, bit će višestruko jeftinija od usluga kablovskih operatera, tog trenutka će zapravo biti jasno da ta usluga ugrožava isključivo kablovske operatere. Ali ono što je meni važnije kao građanin ove Srbije, da je to usluga koja poboljšava kvalitet usluga građanima Srbije, jer će građani za mnogo manje para nego što do sada to pružaju kablovski operateri, imati veći broj kanala. Samo vas molim, kao i prethodne kandidate, kraće, poštujući ograničeno vreme poslanika da postavljaju, da ne bi imali vi znatno veće supremaciju odgovorima. Izvinite. Ne, samo je sugestija, ali nije... Završio sam, evo, rekao sam suštinu, mislim da je jasno svima o čemu se radi. Kratko pitanje, da li kablovski operateri već emituju te programe? Da. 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 Hvala. Znači veći hemit. Da. Pošto ja ne pratim, možda ne stižem da gledam nijednu televiziju, pa moram i ja nešto da pitam, da bi mi bilo jasnije čitava to zamešateljstvo koje je zaslužilo veliku pažnju, naravno. Da vidimo kojim redom, samo da se ne ogrešim nije okoga. Savić Nikola. Prvo da isključim goste. Da bi je dobio reći. Izvolite. Savić Niko. Pitanje je za gospodina Pekovića, pre svega odnosi se na njegovu biografiju, odnosno na sticanje njegovih stručnih i akademskih znanja. Ovde vidimo da je diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti 1988. godine i na istom fakultetu stekao stručno zvanje magistar nauka o dramskim umetnostima iz oblasti komunikacije 1994. godine. I ništa nije sporno, nije ni sporno i ovo drugo što ću reći, samo tražim jedno pojašnjenje radi javnosti i je ostalo.
ja znam da su fakulteti umetnosti specifični u odnosu na ostale fakultete kada se tiče napredovanja stručnih zvanja i tako dalje, mada koliko mi se čini u tebi vreme se to malo i približava ovim ostalim fakultetima, ali u vreme dok ste vi sticili ta znanje, bilo je tako. E, i vidim ovde dalje iz biografije da radite kao redovni profesor na katedri za filmsku i televizijsku umetnost. Da li je najviše akademsko zvanje koje imate iz ove oblasti, ne ulazimo na druga profesionalna i ostala zvanja, ovo magistar nauka o dramskim umetnostima iz oblasti komunikacije? Samo prijavite se još jednom. Malo mi treba vremena da uključim mikrofon. Iskreno, nisam baš najbolje razumeo vaše pitanje. Fakulteti umetnosti su od uvek imali i oblast umetnosti i oblast nauke. Ja sam profesor u polju umetnosti i meni nisu potrebne naučna zvanja i naučne titule da bih napredovao. I da bih napredovao. To što sam magistar komunikologije je bila moja želja da se i u polju nauke obrazujem i usavršavam. Na polju nauke mi je to sve. Da, da. Hvala. Hvala, zahvaljam na odgovoru. Sledeće je Aleksandra Čabra. Evo, kolega Đorđe, ako svemo da se zamenimo... Samo se očujemo, koji će dire za modulicu. On me je zamolio da kolegijalno mu prepustim reč, pa da ja posle toga govorim. Može. Ako sve, hvala. Kako da ne. Samo sada da vas isključim i Vukadinović Đorđe, a vi se ponovo prijavite. Zahvaljujem. Biću kratak i razložiti zašto nisam mogućnosti, zašto neće biti mogućnosti da položim kada bude o tome reč. Ove položene kandidate, iako naglašavam, njihova biografija i ovo što smo čuli, sigurno ih kvalifikuje u formalnom smislu. Imam i pitanje, zvolite, piše razgovor, u pozivu stoji razgovor, razgovor nije samo pitanje, dakle to bi vas podsjetio. Razgovor sa kandidatima. Razgovor sa kandidatima, naravno ja objašnjam zašto. Nisam, neću biti moći da ih podržim, iako naglašavam njihove biografije profesionalne su u redu i one ih kvalifikuju. Dva su razloga tu osnovna i one zadiru, naravno može da se prokomentariše, gospodin Pejković je jednim delom i odgovorio i ako bude zainteresovanih tema može i ponovo nešto da kaže na tu temu. Ono što diskvalifikuju u mojim očima gospodina Pejkovića jeste članstvo, dosadašnje članstvo u ovom telu za koje sam ja i najveći, ili značajan broj članova ovog odbora, a rekao bih najveći deo javnosti, čijim radom nije zadovoljan. Ja se potpuno slažem i razumem i kada on kaže da je to telo, taj regulator je pod pritiskom, da nije lako obavljati njihovu dužnost, da su očekivanja prevelika s jedne strane javnosti, s druge strane pritisak emitera, koji je često i brutalan, koji ide u pravcu njih, odnosno prema njima. Ali mislim da se oni, govorim i o REM-u i govorim i o RRA, znači staroj pokojnoj RRA, nisu dobro snašli u toj ulozi iz različitih razloga. Stoga neko ko je obavljao tu funkciju, ja verujem savesno, po meni nije teško da ga to kvalifikuje da ponovo vrši tu dužnost. Druga stvar je, kad je reč o gospodinu Njegovan, ja imam problem da pogledam oči kolegama iz Niša i uopšte iz Juga Srbije, da sada mi sa ovog odbora pošaljemo tri predloga iz Novog Sada, ako sam ja iz Novog Sada, i jedan iz Beograda na plenum i na odlučivanje, a da recimo Jug Srbije nema ni jednog kandidata. To nije naravno vaša odgovornost kao kandidata, niti greška, nego možda predlagača ili onih koji su usaglašavali te predloge. Dodatni razlog u kojih imam skepsu prema oba kandidata jeste, bez obzira na formalno obrazovanje, to što se vi u vašem radu, dosadašnjoj biografiji, niste primarno bavili novinarstvom. Vidite kao predlog medijskih organizacija i udruženja, medijske udruženja i organizacije su naravno mnogo širi pojam, ali ja bih voleo da, i mislim je bilo dobro, da tu bude neko ko je primarno, po svojom delatnosti, novinar. Tog predloga ovde nema, nego su dva kompetentne ličnosti, kažem, koje njihove biografije preporučuju, ali vas, u mojim očima, više eliminiše geografija, odnosno mesto iz kojeg dolazite, što naravno ne bi trebalo da neprelazna prepreka, ali kažem, vi ste treći predlog iz Novog Sada koji mi danas ovde razmatramo, gospodina Pekovića, njegov dosadašnji rad.
u REM-u, odnosno RRA. I imam samo još jednu konkretizaciju toga. Gospodin Peković je rekao kako je bilo pritisaka na račun onoga što su činili. Moja primjedba je upravo suprotno. Ja vama zameram ono što niste činili. Ne vama lično, nego govorim o ovoj telu u kojem ste do sada bili član. Dakle, mislim da se niste dovoljno bavili svojim poslom, verujem ste bili pod pritiscima. Ja bih volio da tih vaših, ne samo i preporuka, nego imperativnih preporuka bilo više. I evo jedno konkretno pitanje koje se tiče tog vašeg rada. Da li se vi sećate, jer ste vrlo detaljno naveli delove svoje biografije i šta ste radili, koliko ste u pravilnika i uputstava sastavili kao član REM-a, da li se sećate ukoliko ste odluka, opomena i različitih stepena obaveznosti uputili i donelo se za vreme vašeg rada u REM-u? Ja mislim, ako se prisetite, a možda vam pogledamo i podatke, da je takvih mera bilo vrlo malo, ja bih rekao nedopustivo, malo s obzirom na medijsko stanje u zemlji Srbije. Hvala. Hvala. Ono što najviše ne volite, to kad ja intervenišem, danas raspravljamo o predlozima ovlašćenih predlagača. Ovlašćeni predlagači, to imate u materijalu, su Skupština autonomne pokrajine Vojvodine, koja ne može da predloži nikoga van teritorija autonomne pokrajine Vojvodine, a drugi ovlašćeni predlagač o čijim predlozima danas raspravljamo, odnosno razgovaramo sa kandidatima, sa udruženja novinara i izdavača. Tako da... Ali će sve činiti REM? Pa jeste, ali smem ja da nešto kažem, da vam skrenem pažnju o kome razgovaramo i ko su. Ja se uvek prijavljam, a i predsednik sam ovog odbora, pa mogu da intervenišem kad neko pokušava da kaže nešto što ne odgovara onome o čemu mi razgovaramo. Znači, Skupština autonomne pokrajine Vojvodine ne može da predloži nikog sa juga, a Udruženje novinara i izdavača je predložilo dva kandidata za koje smatra da imaju najbolje biografije, stručno i profesionalno znanje, bez obzira gde žive i odakle. Znači, nećemo... U Beogradu i Novom Sadu, pa to je to koncept. Pa znam, ali vi bi možda predlagali manji kvalitet, ali da budu iz nekog drugog dela naše države. E, to ćemo kada vi budete mogli da predlažete, ali udruženje, moram da branim udruženje izdavača, medija i novinara, da su od kandidata predložili dva najbolje. I da nije važno odakle je ko od nas i gde živi i... Oni će biti dobri članovi REM-a. Da. Moram da intervenišem, jer to ide u etar i u javnost, sve što, apsolutno volim da intervenišem i volim da pozivam na zakone i na članove zakona i moramo toga da se pridržavamo, jer smo titovsko vreme davno prošli, ono da se ne držimo zakona kao pijan plota, nego da intervenišemo, to je dosta unakazilo našu državu. Da li želite? Apsolutno, da, apsolutno. Tako da će nas mlađe generacije, kao što je vaša, sigurno izmeniti i podučiti kako da menjamo Srbiju u boljem pravcu. Želite da odgovorite? Da. Zato kažem, ne vidim nevinost prisutnika da su moja generacija. Izvolite. Hvala vam. Želim da odgovorim. Istina mi je žao što mi iskvalifikujete zbog mog prethodnog rada u REM-u, iako ste pretpostavili da je bio vrlo savestan. Ja moram reći da sam ja, i pre nego što sam postao član REM-a, bio profesor univerziteta i čovek od integriteta. To sam ostao i nakon što sam prestao da budem član REM-a. I mogu vam reći da sam za tih 6 godina koje sam proveo u REM-u radio vrlo savestno, u skladu sa zakonom. Glasao sam za ono što mislim da je najbolje za Srbiju, građane Srbije. Dakle, da li... Koleginica Maja je malo pre, pardon, nije moja koleginica, ali poslanica Maja je govorila o javnosti rada. Rad REM-a je apsolutno javan, on radi u javnim sednicama, postoje zapisnici, postoje snimci i svaka zainteresovana strana, pogotovo narodni poslanik, može da pristupi, da čuje, da presluša, da pregleda, da pročita i da vidi kako su vođene debate i kako su konačno donošene odluke. Moram da naglasim, moram da naglasim da u REM-u je uvek sedelo 9 različito mislećih ljudi koji su glasali u skladu sa svojom savešću, u skladu sa svojim kulturnim i političkim pogledima
Nikada nismo bili jedinstveni kada sam ja bio, i zapravo ako smo bili, bile su vrlo, vrlo retke situacije i kako vidim sada po savetu REM-a, tako će se nastaviti i u buduće. Verovatno je to bila namera zakonopisca kada je odredio ovakav sastav REM-a. Hvala. Hvala. Vi napuštate sednicu. Potpitanje. Ja ću odlučiti da li može potpitanje. Mogu da zamolim da i vi poštujete procedure. Samo polako. Samo polako, potpitanje u drugom klubu. Ima pitanje, ima potpitanje, samo podsjećam. Molim vas, gospodine Vukadinoviću, da poštujete ovaj način rada kako smo uspostavili. Ne mogu da vam dozvoli, rekli ste prvo da žurite, koleginica vas je pustila, sad će koleginica sve ostali iz prvog kruga dobiti, vi ćete sačekati drugi krug, postavićete pitanje. Ako imate strpljenja za rad, ako negde žurite, vi ćete otići. Rekli ste da žurite. Znači, vođenje vaše sednice zaslužuje da se ode, ali zbog poštovanja prema domu ostajemo. Apsolutno, apsolutno. Tako i deca kad se bacakaju po prodavnicama, kad neće roditelj nešto da mi ispune, reaguju isto tako i viču su roditelji ovako ili onako. Znači, poštujte pravilo. Vrlo važno za vas kao poslanika. Aleksandra Čabraja, izvolite. Pozdravim kandidate i da kažem da što se tiče njihove biografije koje su oni ovde sada kratko predstavili, da koje su imali prilike mnogo opširnije da pročitamo. Smatram da su apsolutno kompetentni, dakle njihova biografija govori da su kompetentni zaista za ovakvu jednu dužnost i za ovakav jedan posao. Samo jedna kratka napomena što se tiče naše diskusije danas. A inače, ja bih samo žela da izrazim neko svoje mišljenje da se uopšte ne slažem da ona treba da bude, da treba da bude mnogo blaža, da treba da bude mnogo umivenija. Mi ne treba ovde da se hvalimo međusobno, nego da budemo otvoreni i smatram da ukoliko smo kulturni i pristojni, uopšte nije loše, nego je naprotiv vrlo poželjno da budemo oštri i mislim da je to i cilj nekih ovakvih diskusija, a ne da se uzajamno hvalimo ili uzdržavamo. Što se tiče mog pitanja, ja bih se vratila na pitanje koje sam postavila i prethodnim kandidatima, koje mislim da je jako važno. Naime, čak i kada zanemarimo sve moguće političke pritiske o kojima stalno govorimo, dakle ja ne govorim samo o informativnim emisijama, ne govorim o emisijama u kojima se ne može čuti dovoljno oštre diskusije, niti kritičke reči, ni na političke, ni na socijalne teme. Ja govorim ovdje i o kulturnom programu koji neki kandidati su ovdje ranije izrazili mišljenje da je on dobar. Ja se ne slažem, mislim da je i on, da bi mogao biti mnogo bolje, mislim da nije samo reč o finansijama, mislim da je, ajde izrazit ću se ovako, poprilično staromodan. Ko prati svetske trendove i zna kada govorimo o filmovima, o serijama koje se danas prave, mi nemamo uopšte više prilike da vidimo kvalitetne proizvode ovakve produkcije svetske. Mi smo nekada imali mogućnost da gledamo i BBC-eve serije na svojim kanalima televizijskim. Mi danas, neću govoriti samo o realitijama, dakle to je nešto što apsolutno mislim da je već javnost dala sud o tome, ali mislim da bismo morali da gledamo mnogo bolje programe i u smislu da smo i mi imali nekada recimo dobre istorijske serije. Danas je u tome otišlo se zaista toliko daleko da bi bilo izuzetno dobro da se vidi makar nešto od produkcije koja postoji u svetu, a da ne govori da bi trebalo i mi da snimamo svoje programe koji bi trebalo da prate koliko god je to moguće, jer inventivnost smo barem uvek imali, ako i nismo imali finansija, mislim da bi se to mnogo bolje moglo raditi. Dakle, jedino što bih možda mogla da kažem da je u neku ruku možda dobro ispraćeno na televizijama, danas je taj sportski program jer se uglavnom televizije trude da odvoje novac za prenose, pa eto i po tome se vidi da negde novca ima, ali da se on možda ne koristi baš najbolje. Eto, drago mi je ako se u nečemu slažemo. Dakle, ja bih želela, s obzirom da ovde imamo jednu kandidata koji je već ovaj posao obavljao i jednu koji nije, iz njihove perspektive da čujem nešto o tome
da li misle da se ovo može popraviti. Ja zaista ovo pitanje ne postavljam samo iz neke političke pozicije, nego pre svega iz pozicije svakodnevnog života i znamo koliko se govori o tome da je program nedovoljno kvalitetan, da je nedovoljno poučan, da je nedovoljno u svakom pogledu bogat i duhovno i materijalno. Hvala. Hvala. Hoćete vi, gospođe Njegovan, vi niste još... Da, treba to da pritisnete. Hvala na tom pitanju. Vi ste potpuno u pravu, ali ja sam ovako jedan dobroćudni pesimista, da ne kažem optimista, jer mislim da Srbija ipak ima dosta kvalitetan medijski sistem. Zašto? Prva je ušla u pluralizaciju medija 90-ih godina, kada nijedna zemalja u okruženju nije dozvolila takav medijski pluralizam. Bilo je tu svega i svačega, ali ušao je strani kapital, komercijalni mediji, tako dalje. Jeste slabila pozicija javnih servisa, ali je pluralizacija bila prva u Srbiji. Nažalost, nismo iskoristili to, tih cveta i hiljadu cvetova, DIS zakon je pratio pojavu preko 1300 radija, televizija, štampanih medija. Međutim, čini mi se da u okruženju mi nudimo više nego ostali. Kad je reč o orijentaciji, pokušte ideologiji, obliku vlasništva i tako dalje. Ono što jeste sada zakon, pritegnuti sve emitere da poštuju zakon. Vi ste govorili o ovom skandalu sa ovom distributeru. Ja sam 4-5 puta iz različitih izvora morala pročitati o čemu se radi i pomislila kako je to moguće pored toliko barijera zakonskih da ispliva tako underground nešto i da bude direktna nelojalna konkurencija postojećim koji su prošli regulativu. Mislim da je to nedopustivo. Dakle, u tom smislu, kad je reč o javnim emiterima, javnim medijskim servisima, i tu smo egzemplar, imamo na 74 km dva javna servisa, od čega jedan evropski raritet, 11 programa, 11 redakcija, pa to nema nigde. To je stvarno jedna velika vrednost koju treba negovati. To javni servis ne može sam. Financijski sigurno teško izdržati. Dalje, kad je reč o kulturi, pravila sam istraživanje, baš na televiziji Novi Sad, strašno se smanjio procenat kulturnog programa, 4% i nešto. I ti 4% prati vrlo malo niša nekog auditorijuma, ali to ne znači da javni servis ne mora praviti ta 4%. Financijska kriza koja je malo se stabilizovala javnih servisa, zalažem se za to da se isključivo finansiraju, naravno i uz druge, od pretplate građana i da bude pravi javni servis. Ja hoću da budem stakeholder javnom servisu jednom i drugom i da mogu da utičem na njegov rad kao običan građan ili nekako drugačije. Dakle, to je jedna pozicija. Druga pozicija, ista kontrola nad komercijalnim emiterima. Ja mislim, tu REM koji je nabrojao desetak svojih vrlo delikatnih obaveza da prati, kontroliš i tako dalje, mora da ih se drži. Pritom, ja sam spremna na borbu da se izdrže i korporativni i politički i korporativno-politički pritisci koji su neminovni kad se ganjaju neke loše stvari u medijima. Kojim putem? Dakle, proveriti legalnost rada svih medija, imamo ih neki koji iz kuhinja emituju program na lokalu i lokal pročešljati. Imamo, dakle, napraviti jednu dobru metodologiju monitoringa programa. U tom smislu, da li proizvodi toliko koliko mu zakon kaže, koliko procenata svog, koliko uzi, kakav je kvalitet i kvantitativnu i kvalitativnu, kad je reč o evaluaciji rada javnog servisa, po drugim kriterijuma, ne po rejtinzima, nego da istražimo stvarno i saznajnu, i emocionalnu, i produkcionu vrednost po toj metodologiji. I eto tako, to su moje skromne razmišljanja, čitajući ovlašćenja, prateći medije. I naravno, mi imamo ono nešto što nema, taj biser, treći kanal Radio Televizije Srbije. Pitanje kako to može financijski samo da opstane. Imamo odličan drugi program. Radio Televizije Vojvodine malo podiže strukturu tog kvalitetnijeg programa. Tu naravno nisam sigurna kakav je njihov... Da, financijski pak. Gotovo. Jer gotovo. Priča nema kraja. Izvinite. Ne, nego čisto zbog tog sednice. Vi isto želite. Molim, samo kratko da vas ne bi opominjala.
sažmite u najkonkretnije stvari. Hoću. Što je postavilo najvažnije i najznačajnije pitanje danas, jedna od delatnosti i obaveza REM-a jeste posticanje i očuvanje zaštite srpske kulture i jezika, razvoj stvaralaštva u oblasti radija, televizije i posticanje razvoja profesionalizma i visokog obrazovanja. Ja sam još očajniji nego što ste vi kada je u pitanju kulturni program. Ja mislim da je naš program na našim medijima trenutno katastrofalan, bit će još i više i posledice pre svega zakonske regulative. Koliko god je zakon o radiodifuziji imao loša zakonska rešenja, toliko su neka rešenja u sadašnjem zakonu lošija i mislim da je odavde potekla jedna inicijativa iz odbora i pozdravljam tu inicijativu i sad ću reći zašto. Za prethodnih 6 godina kada sam bio član saveta, nijednom nisam pozvan pred ovaj odbor. A mogu vam reći da i članovi saveta i ljudi koji su zaposleni u agenciji imaju ogromno iskustvo i mogu neposredno članove odbora i narodne poslanike da upoznaju sa mogućnošću sprovodivosti određenih zakonskih odredbi i tamo gde zakon ne funkcioniše. Pa ću vam navesti primjer očuvanja srpskog jezika i kulture koja je nama svima najvažnija, a meni koji radim u kulturi posebno važno. U starom zakonu o radiodifuziji bila je odrednica 50% sopstvenog programa na srpskom jeziku. U novom zakonu je srpski jezik nekako nestao, pa imate evropska audio i vizualna dela do 75%, a srpska, sobstvena proizvodnja do 25%, pretpostavimo da će biti na srpskom jeziku, te tako neka televizijska, a evropska dela su sve evropske države plus države potpisnice prekogranične televizije i članice Saveta Evrope. Na primjer, Turska je od 49. članica, pa bi neka televizija hipotetički mogla da emituje 75% turskih serije, 25% realitija i da ispunjava zakonske obaveze. Našem zakonu nedostaje pozitivna diskriminacija programa koji nedostaju. Ja sam se za to zalagao, od 2000. godine se zalažem da mora postojati, jer regulator meri i nešto što meri na osnovu izmerenog može da postupi. Televizije opšteg tipa, kakve su većinom nacionalni emiteri, mogu da emituju minut program iz kulture i one su ispunile programsku obavezu. Minut programa, zato što zakon nije precizirao koliko će toga biti. Ozbiljne zemlje su zaštitile svoju i domaću medijsku industriju i svoje nacionalne emitere time što su insistirale na povećanju procenta programa, program iz kulture, igranog programa, dečijeg programa, obrazovnog programa. Na kraju krajeva, francuska kinematografija je preporođena zato što francuske televizije imaju obavezu određenog broja premijernog prikazivanja francuskih igranih filmova, pa televizije učestvuju, participiraju u produkciji takvih filmova. Molim vas, evo sad ću intervenisati, jer vaša protivkandidatkinja, tako kažem, isto oko 3 minute odgovara. A da pružim jednaku šansu na odgovor, isti. Reč ima Krlić Mirko, kome se izvinjavam jer sam i njemu oduzela pravo da govori zbog žurbe poslanika Vukadinovića, koja očigledno i nije bila tako urgentna. Odlično, znači i nije bilo tako nešto na što morate da odete, čim se tako olako... Ne bi, znači olako ste odložili i nije bitno, nije životna stvar u pitanju, izvolite. Hvala vam predsedavajuća. Izvinjam se još jednom vama što sam učinio. Ja uvek poštujem vašu odluku da opoziciji dajete prednost, jer manjina zaista treba da ima tu priliku i to jeste jedan veliki doprinos demokratskom razvoju ovog parlamenta. Ja bih prvo da konstatujem da imamo dve sjajne biografije, zaista impresivne i mislim da oko ova dva kandidata nećemo moći da pogrešimo i svaka čast i udruženju izdavača i novinara što su nam ovakve predloge dali. No, u biografiji gospodina Pekovića privuklo me to da je on vodio studijski program reklama i mediji. Ja nisam, naravno, pratio taj studijski program i ne postavljam pitanje samo gospodinu Pekoviću, već i gospođi Njegovan. To je podstičem upravo to, upotreba reklama u našim medijima, nezakonsko trošenje vremena, ako smem da primetim, tome se gotovo ne može ili neće da se stane na put. Pojedine medijske kuće su se pretvorile u ono 30-40% korišćenja samo tog prostora. Vi ste u jednom delu oboje odgovorili malo pre kako vi
kako vidite nedostatak kulture, kako vidite nedostatak obrazovanja, to se sve slažem, ali da li zaista postoji mogućnost i kako mislite da se stane na put ovom, rekao bih, neograničenom emitovanju, isključivo reklama, isključivo tog propagandnog programa, bez obzira da se, što mediji od toga moraju da žive, zaista, ipak se, mislim da se preteruje i da je to prevazišlo ono što jeste uloga medija u društvu. Znači, oba kandidata. Zakon je jasan o... Moram da vam da, čisto zbog tonskog zapisa čujemo mi... Zakon je jasan o kvoti advertisinga, reklama na komercijalnim i javnim medijima. Međutim, naravno, pravo ste, sve to prešlo meru. Ja sam, kad je reč o tom, o toj vrsti programa, se predala. Dakle, više ne menjam kanal, jer ako promenim, naći ću, vi ste videli sinhronizaciju reklama na svim, ja sam se predala i pitam se da li je moguće stati na to. Mislim da je moguće. Slušajte, ako je meni policija pre mesec dana došla da me odvede u zatvor, 1000 dinara kazne nisam platila, nisam se najavila prekršaj, takođe regulatorno telo mora da preduzme konkretne korake po cenu rizika svih naših. Evo, to je jedino rešenje. Držat se slova zakona. RRA je prethodno, čitala sam sve njihove izveštaje, 12. 13. vrlo precizno navela kad i gde je, recimo, javni servis prekoračio u toj oblasti, gde su javni servis prekoračio. Ja mislim da se to zade slov, drža slova zakona. Da li ste to hteli čuti? Kratko da se pohvalim, ja sam kreator, sam program i koordinator specijalističkih master studija reklama i mediji i za poslednjih nekoliko godina naši studenti su osvojili brojna međunarodna priznanja. Lično sam sa studentima putovao u Njujork gde smo u zgradi Ujedinjenih nacija, jer smo radili na dva konkursa Ujedinjenih nacija, dva puta primili nagrade od gospodina Akio Kiyosaki, podsekretara Ujedinjenih nacija za komunikacije, i ta značajna priznanja danas krase vitrine Fakulteta dramskih umetnosti. Kada su u pitanju prekršaji emitera u oblasti oglašavanja, tu na snagu stupa zakon o oglašavanju i tu se podnose prekršajne prijeve. Do 2015. je podneto 14.000 prekršajnih prijava, u prošle godine je podneto 8.000 prekršajnih prijava, za ovu godinu nemam informacije. Znači, to je ono što REM može da uradi. REM meri sve, nikome ne oprašta ništa, podnosi prekršajne prijave, to ide na sud i sud dalje vodi postupak protiv emitera. Imali smo u početku informacije da je veliki broj prekršaja zastareo, da je sud uspeo nešto da naplati, nešto nije. Zašto je takav stepen neefikasnosti, ne bih mogao da vam dam odgovor, ali znam da nijednom sud nije primenio odluku koju može po zakonu o prekršajima da se dobit stečena prekršajem oduzima. Očito su emiteri izračunali da, pošto im niko ne oduzima dobit, da im je jeftinije da plate kaznu, pa da emituju veći broj reklama, nego da se drže zakona. Inače, REM apsolutno poštuje zakon, meri sve, to je jasno, transparentno. Mi na svakoj sednici smo imali izveštaj koliko je koji emiter prekoračio i za to je podnošena prekršajna prijava. Hvala. Ana Stevanović, izvolite. U vidu da je profesor Peković bio moj profesor na fakultetu i od koga sam, što se tiče medija, etike medija, medijske profesionalnosti, dosta toga naučila. Tako da donekle predstavlja i, što se tiče samih medija, moj uzor. On je pre nekih 10 godina moje znanje ocenio najvišom ocenom. Na tome mu hvala. Ali bih ja, pre nego što krenem sa pitanjima, istakla neke od zadataka REM-a. Dakle, REM je nadzorno telo koje treba da kontroliše i da vrši nadzor nad radom emitera. Takođe, REM se stara o očuvanju, zaštiti i razvoju slobode mišljenja i izražavanja, poštujući naravno interes javnosti. Kako ovo sve što mi čujemo od kandidata jesu njihova lična mišljenja, oni su kandidati za javnu funkciju, tako da je vaše mišljenje u tom smislu izuzetno važno. Ja bih vas samo pitala nešto kako bismo mi proučili vaš senzibilitet.
Da li smatrate da danas mediji pojedini, neću ih imenovati, pojedini mediji sa nacionalnom frekvencijom zloupotrebljavaju svoju dozvolu tako što krše dostojanstvo ličnosti i koriste neki političari, neću ih imenovati, koriste nacionalne frekvencije za lični obračun sa političkim neistomišljenicima. Da li vi mislite da se to dešava i kako biste vi to sprečili? Pošto ja sam baš analizirala i opomene, mere opomene i mere upozorenja REM-a, koje su bile zanemarljive i jako su se malo odnosile na sam sadržaj programa. Tako da, vola bih da čujem vaše odgovore i zahvaljujem se. Samo moment da vam dam reč. Da. Jer za oba, samo polako, neće ući u zapis. Mislite, treba budemo kao na vašaru ili koga? Ne vama, nego stvarno su upadice prešle svaku granicu pristojnosti. Svaku granicu pristojnosti poslaniče, stvarno. Nije, to je kandidat, nije vam koleginica, nego meni stalno dobacujete da se suviše držim pravila. Da, suviše se držim pravila. Vi ste zloupotrebili malo pre činjenicu da sam poverovala da žurite. Inače bi došli tek sada. Ali molim vas da nas ne zadržavate, jer niste vi zvezda ovog odbora, nego naši kandidati. Nekom ni godine ne pomaže. Znači, kome je tačno poslanice bilo upućeno? Za oba kandidata. Za oba, zahvaljam. Ne mogu od upadica da tačno znam koga pitate. Izvolite. Vi ste prvi. Da. Koleginice, vama i tako dalje. Izvolite. Hvala. Cenjena poslanice, hvala na pitanju. Pitanje je za 10. Ja ću se pozvati na mnogo veći autoritet kada su u pitanju ove stvari nego što sam ja, na profesora Zorana Slavujevića koji predaje predmet političko komuniciranje i koji kaže da je politička propaganda persuazivna funkcija političkog komuniciranja i ona je sve prisutna i duboko je utkana u političko komuniciranje i ona je sve prisutno kako na mitinzima, tako u govoru političara, u zasedanju skupštine i tako dalje. I ako bismo pokušali to što ste vi rekli da sankcionišemo političku propagandu, to bi značilo da bismo trebali zabraniti ove prenose, prenose skupštinskih zasedanja i tako dalje. Naravno, u savremenom demokratskom svetu to nikome ne pada na pamet. Znači, politička propaganda je sastavni deo nastupa svakog političara i ona je kao takva prihvatljiva, te samim tim nije zakonski sankcionisana. Što se tiče povrede ljudskog dostojanstva, mogu vam reći da je puno puta bilo povrede ljudskog dostojanstva. Dok sam ja bio član Saveta REM-a, puno puta smo vodili postupke i izrekli mere, različite mere. E sad, ne znam da li ste uspjeli da pročitate, jer po zakonu se nakon 2 godine iz registra brišu sve mere, da li ste našli i one koje su već obrisane, da li su bile ranije. Ali verujte da, opet se pozivam na to, nikome nije napalo na pamet da pozove neke urednike, jer smo mi pozvali jednog urednika koji nam je, Bog zna kako, zastupao priču o jednoj emisiji, a onda smo ga pitali da li bi on sa svojim maloletnim ćerkama gledao tu vrstu programa koju je emitovao. Čovjek se posramio i rekao ne bi. I mi smo izrekli odgovarajuću meru tada. Ali morate, opet ponavljam, glasa, mora većina da glasa za određenu meru. Hvala. I po zakonu. Hvala. Da li sam uključena? Evo, sad ću. Evo, mikrofon tu, uvek vidite, crveno i onda... Odgovor na vaše pitanje mi liči na šta je starije, kokoška ili jaje. Da li je tabloizacija medija proizvela tabloizaciju politike ili obrnuto? Tabloizacija politike, tabloizacija u medija. Dakle, ako smo već uspostavili jedan sistem tabloidne politike, naravno da će doći do takvih situacija o kojima ste vi govorili, vređanja i slično. Mi čak imamo u zakonu, molim vas, zakon o javnom informisanju, o tome sam nedavno pisala, jedan član gde kaže da političar mora da izdrži sva novinarska pitanja, da sve izdrži. Pa može li sve? Naravno da ne može sve i da će biti grubi i tako dalje i izazvati sigurno neku vrstu polemike. Da je bilo ovih vređanja o kojima ste govorili, potpuno se slažem i primere mogu odmah, ali nije mesto. Zahvaljam na odgovoru.
prvi krug je gotov, drugi krug Čabraja Aleksandra, u vremenu u kom vam je preostalo. Hvala, meni uopšte ne treba mnogo vremena, dakle ja sam samo htjela da skrenem pažnju na jednu činjenicu i zahvaljujem kandidatu Pekoviću što je to pomenuo. Kad je reč o primjenjivanju ovih mera o kojima smo malo čas govorili, da ne ponavim sada i da ne dužim, s obzirom da ne želim da trošim vreme, da je ključ, kao i u mnogim drugim problemima u našem društvu, ovde bio u pravosuđu. Dakle, samo bih htjela da podsjetim na to da možemo imati kakve god dobre zakone, možemo imati kakve god sjajne namere, ali bez pravosuđa dobrog mi ne možemo to sprovesti. Hvala vam što ste nas podsjetili na to. I Đorđe Vukadinović, poslednji. Zahvaljujem. Naravno, nisam ostao samo zbog predsedavajuće, nego da bih se jednim drugom korigovao, da bih mogao da pohvalim naše kandidate i nemam nikakav problem i da revidiram stav sa kojim sam počeo. Mislim da je njihovo obrazlaganje, koliko smo imali vremena i prostora, bilo vrlo ubedljivo. Ja bih samo voleo, i to ne imao kurtoazno, jer na kraju kraja njihov izbor u krajnjoj liniji ne zavisi od mene i mog glasa, ali mislim da su me u velikoj meri ubedili da bi ozbiljno radili svoj posao. Žao mi je samo što gospodin Peković možda nije imao prilike ili mogućnosti iz različitih razloga da nešto od toga što je sad ovdje rekao, možda da se to vidi i efekat tog zalaganja u rezultatima ovog regulatora, što je možda razlog više za ozbiljnu zakonske izmene i od pravilnika do zakona koji uređuju ovu sferu. Dakle, nešto od te borbenosti, nešto od te građanske, ne govorim ja sada profesionalne biografije, sam rekao i prvi put da nisu sporne i da su impresivne više ili manje, ali da nešto od te građanske hrabrosti i borbenosti i ogorčenja, ta reč je ovde upotrebljena, da zadržite i kada budete izabrani, ako bude ta, bit ćete, nadam se, bar neko od vas izabrani u ovo telo. Samo bih vas molio, više radi vašeg ukupnog utiska i radi neke vrste obaveze pred ovim našim odborom, iako to ona nije naravno formalna i zakonska, da čujem, mada smo to jedin dom čuli tu upravo od gospođe Njegovan, ali da čujem šta biste konkretno, kako smo pitali prethodna dva kandidata koje predlaže pokrajina, koje mislite da su mere iz domena mogućeg, jedno je šta mi želimo, iz domena mogućeg koje bi mogla poprave položaj nacionalnog javnog servisa. Znači, šta bi se moglo učiniti za nacionalni i naravno i pokrajinski javni servis, sem ovoga da se pretplata, odnosno neka vrsta pretplati takse, da ne bude milost vlasti, nego da bude nešto što građani plaćaju i što sa zadovoljstvom plaćaju, jer vide, neke prepoznaju u izveštavanju tih servisa. Ja i dalje mislim, u sve zamerke, ja mislim da su naši javni servisi bolji ili manje loši, tako da kažem, od drugih emitera, to je malo za sreću, ali ipak treba biti pravedan i prema njihovom trudu. Sećamo se iz boljih vremena ozbiljnih produkcija, ozbiljnih poduhvata koje su oni sprovodili i realizovali, plašim se da toga nema i da nisu samo pare u pitanju. Gube trku sa ovim majkulama koje sam upotrebio. Video sam iz obrazloženja gospodina Pekovića da ni ovo nije sasvim crno-belo, ni ovo oko antene. Emi, tu se pomalo razlikuju mišljenja naših kandidata, ja ću se od toga poznati, ne mogu se ovom trenutku da kažem ko je tu više u pravu, ali ta spremnost, pohvaljujem spremnost, volju da zaista se založite i siguran sam da to nije samo kurtoazno, kažem, niti da ste mene ili neke moje kolege ubedili, jer kažem, vaš izbor neće zavisiti od mene. Mene jeste ubedili da ste dobri kandidati i u tom smislu mi je drago što sam ostao žrtvujući neku drugu obavezu. Ali ako možete, ako ste inspirisani, dva minuta samo, šta biste mogli, sem ove pretplate i takse, šta mislite bi još mogla bi se popravio položaj nacionalnog javnog servisa, da nas ne optuži ili da vas ne optuže da favorizujete i da, mada ja ne mislim to loše, ta vrsta pozitivne diskriminacije, da favorizujemo državno, u navodnicima, državne televizije. Hvala. Zanemarite ovo oko pokrajinskog javnog servisa, to ne postoji, drugačije se zove, to zanemari. Gospodje Gojković. To zanemari, obraćam se kandidatu gospođi Njegovan. Samo da vidim. Vi ste, izvolite. Dakle, stabilna pretplata, nema hira od političke do političke garniture, to smo već prošli. Stabilna pretplata, obavezna pretplata, građan mora plaćati neke penale ako ju ne plati, jer smo postigli društveni konsensus da imamo javni medijski servis. Kad je reč o ovim projektima koji su zanemareni, školski program, obrazovni program koji je bio izvrstan, serijali, ko će snimati serijale o Nemanjićima ili Lenki Duđevski, nego javni servis, to je njegova obaveza. I takve velike projekte, Vuk Karadžić je dobio Kanu nagradu, to su naši brendovi prosto, podržati čak i formate. Radio televizija Srbije je razvila format kviz,
evropskog karaktera, Vreme za bebe i tako dalje, socijalno umivenije formate. Zašto? To je populistički, nekom privuče malo oglašivača, više publike. I treće, mlada publika ne gleda javni servis. E, o tom moramo ozbiljno da razgovaramo. Hvala. Ja vam zahvaljam. Vi kratko. Evo, kratko ću. To inače iz delokruga rada regulatora da postiču unapređenje dostupnosti medijskih usluga osobama sa invaliditetom i ne samo dostupnosti, nego i prisutnosti, i to ima veze sa javnim servisom. Ja jako dobro znam koliko su osobe sa invaliditetom stigmatizirane u našoj zemlji. Otac sam deteta sa Downovim sindromom i znam kako to ide kada vas u samoposluzi upiru prstom na vas ili vaše dete, a majke vuku svoju decu da se ne igraju s vašom decom. I to ne zato što su ljudi loši, nego zato što nisu senzibilisani na različitost. Uloga javnog servisa je upravo u tome da senzibiliše društvo na poštovanje različitosti. Mi trenutno imamo vrlo, i to zato što smo insistirali pravilnik o prvim emisijama na znakovnom jeziku je bilo zahvaljujući mom insistiranju, i danas imamo u zakonu vrlo blage odredbe, dakle da je to jeste obaveza pružalaca medijskih usluga, ali u skladu sa njihovim finansijskim mogućnostima. Mislim da bi javni servis, koji nema taj problem finansijske mogućnosti, morao biti odgovoran, dakle da učini programski sadržaj dostupniji osobama sa invaliditetom i da osobe sa invaliditetom budu prisutnije u programskim sadržajima, ne bi li se društvo senzibilisalo na svaku različitost. Ja bi se za to zalagao i u tome vidim ulogu javnog servisa. Hvala. Hvala. Zahvaljam se. Zaključujem raspravu, nema više prijavljenih. Zahvaljujem se kandidatima što su odvojili njihovo vreme i odgovarali i razgovarali sa poslanicima, članovima ovog odbora. Doveli ste nas u veoma tešku poziciju, morat ćemo dugo da razmišljamo i mislim da nećemo pogrešiti ako se opredelimo za bilo koga od dva kandidata koji su po našoj opštoj oceni ovde vrlo, vrlo kvalitetni. Hvala. Hvala vam puno. Zahvaljujem se kandidatima. Potrebno da odbor odredi izvestioca i smatram da i pretpostavljam po svom dubokom iskustvu da ćemo objedinjeno raspravljati kandidatima REM-a bez obzira na predlagače, te predlažem da izvestilac onda bude isti, ista poslanica Paunović Snežana, odnosno Snežana Paunović. Molim vas da pristupimo glasanju o tome. Zaključujem glasanje. Za 7, protiv 1, uzdržano 4, glasalo 12 poslanika, nije glasalo 12 poslanika, imamo većinu, doneli smo odluku da izvestilac bude većinom glasova Snežana Paunović. Zaključujem 5. sednicu Odbora za kulturu i informisanje i vidimo se uskoro.